Joj, kakav će ovo početak da bude kad nemamo ove bicepse iza, je? Da. Bicepsi, tricepsi. Slušaj, da vam kažem nešto, bojci. Sad ste me nagovorili da radim ovako sabajle i nikad više. Ne, ne, ozbiljno. Ti da ideš na, kao imam, nemam pojma, u 12 jazz science, ovo ide na depilaciju, pa nemoj me zavrkavati, bre, vas bojica, majke imeli. Ne, ozbiljno bre, pa dokle tako je? Gde si jazzercise izvukao? Pa ne, je li to postoji još uvek? Pa kako ne postoji, pa ti vežbaš je. Pa nemoj da me... Idi bre. E, ovaj, dobro, samo jedna NBA tekma bila noća si, mogla da se spava, jel? Pa gde ja sam mogao da spavam bre, radim ovo katastrofa, nego sluši. E, danas će da bude epizoda kukumavki. Što? Svi ćemo se žalimo nešto. Znaš što, brate? Ajde, vidjet ćeš. Šalim se. Ne, dobro. Ima svašta nešto. I, počnemo samo, završimo sa Euroligu. Zašto smo ostali nekako dužni ovu poslednju utakmicu. Efes je novi šampion Euroligi. Tako je. Mislim, ostali smo dužni zato što je igrao se final u nedelju, a mi smo nedelju emitovali prošlu epizodu, tako da... Da. I Efes je, pravo ti kažem, to zaslužio. U potpunosti. Kad pogledaš onako cele sezone, kako su igrali, kako deluju na terenu, na kraju krajeva, kako su izlazili iz kriznih nekih situacija, iz upravo problema to koje su imali, sve to nešto onako prosto barem mene dovodi do zaključka da eto, nekako mislim ono, zaslužili su. Ako ću da budem toliko slobodan, mislim, pravo ti kažem, drago mi je zbog Vase Micića. Takođe. I zbog toga što, eto, uspostavio se, ovo je sad definitivno, nema dalje, znači, ono, igrač na kome se zasnima igra prvaka Evrope, igrač koji je osvojio Final Four i tako dalje. Slušali smo njegovu priču, znamo otprilike šta i kako je, i onako, ništa mu nije došlo poklonjeno. I pravo ti kažem, čekam od prošle epizode da to kažem samo nešto, izvini, pa se ti nadovežem, ako te to zanima. Svi su sad pametni, znaš, ono, imaju kao Efes ima Vicića, Efes ima Larkina, Efes ima ovoga. Pa nije im pao s neba. Ne radi se tome. Oni danas imaju to. Ali vidi, nije Larkin kad je dolazio u Efes bio ovaj Larkin. Nije Vasa Micić kad je dolazio u Efes bio ovaj Vasa Micić. Ne znam da li se slažeš sam. Apsolutno se slažem. Razumeš? Da, ima i te uloge u koje su stavljeni svi do jednog. Pa sklopili su se nekako, znaš... Znaš, mislim, krenio James Andersona koji je svugde bio u timovima gde je igrao neka od prvih opcija. Ovde je klasičan igrač uloge. I da, sad, to je prihvatio. I prihvatio tu ulogu i tu je 3 sezone u toj ulozi. Najbolji imaš pokazatelj Boboa da je prihvatio. Koji ono prihvatio da bude taj ono... On četvrti kaže, igrač. Pa ne, ono kao onaj čovjek koji ima sva prava kad uđe igra se za njega i tako dalje. Pa imaš tu dubinu, pričali smo o tome na petici. Znaš, svako ima neke svoje konkretnu finalu. Ovo je Šanli, pa Plajs koji imao super važnu ulogu u Danstvu, sva trojica. Da. Pa imaš Mojermana koji onako u nekoj ovoj seriji protiv Reala je, gledali smo i bolje njegove izdanja da bi u finalu bio odličan. Odličan, odličan. Razumeš, nekako onako, svi su unutra, znaš, i ne može to baš bude, recimo, odvojeno od zasluga i Atamana. Mm -hmm. I stručno štaba, komplet. Ja mislim, to je moje mišljenje ovako sa strane. Nikako ne može bude odvojeno. Razumem. I ovo, kako si rekao, drago nam je zbog Vase. Međutim, ono, ako pogledaš malo širu sliku, svako ko iole, da kažemo, voli i ceni košarku kao igru, mora da mu bude drago i zbog tog Efesa. Taj klub je uložio, ne znam, milijarde od sredine 90-ih na ovamo, koliko samo novca uložili dobro, u košarku. Dobro, uložila i Baskonja, razumeš? Jeste, nisu oni ali... jedini, uložili su timo... Vidi, jeste. Srđo, je li ima jedan šampion
od kako je sad ova, nazovi, nova Evroliga, da nije uložio novca. Ne možeš. Nema, nema, ali ovi su baš uložili velike sume novca, dovodili imena, pokušavali da sklope nešto ali, i evo konačno sklopili. Izvini, ali opet ću te vratim. U momentu kad su potpisivani, recimo, Larkin i Micić, jesu to bila najveća imena nisu, na tim pozicijama? Nisu, nisu, nisu. O tome ja pričam. Pa to je ovaj novi tim FSA. Ono, ranije su potpisivali već dokazane igrače, da tako kažem, i nisu uspevali. Sada su dobro radili, nazovi scouting, sklopili dobar tim, dobre uloge i to je krenulo. Pa nije to samo scouting, znaš, skapiraju neko u toj organizaciji, aj sad se ne primim pametan, znaš, skapiraju da je preduslov rezultata i uspeha takozvani kontinuitet u radu. Već smo pričali o tome. Znači, kontinuitet u odnosima trener-klub, u odnosima trener-igrač i igrač između sebe. Razumeš? I to je to. I dalo je rezultate. I kad pogledaš istorijski, ako analiziraš te pobednike Evrolige unazad, znaš, ono, timovi koji ostanu duže uvek imaju malo veće šanse nego ovi koji se sklope za jednu godinu. Tako je, tako je. Imali smo te primere, ono, ranije godine, ono, CSKA, Real i tako dalje. Znaš, na kraju krajeva i sama Barsa, ne možeš da kažeš da je slab tim, daleko od toga. Daleko, daleko, daleko od toga. Ok, imali su stvarno jedan nesretan moment, povreda Kalatesa, koji je dominantan organizator igre. I videlo se u finalu da igra ono, pa da se muči. Pa naravno da se videlo. I ok, Jaskevičius je donao svoju odluku pre Bolmaro nego recimo Hanga koji je krpio ranije na toj poziciji i vidi, nije sad znaš, ta utakmica i dalje odlučiva na ono, celu utakmicu praktično u zadnjih 5 minuta je odlučena. Razumeš, ne možeš da kažeš sad da je tu sad bilo neke ekstremne dominacije, znaš. Tokom cele utakmice se to tako završilo, mislim, realno nije. I meni je drago što recimo te tri utakmice koje se broje, mislim, svaka čast ova utakmica za treće mesto, ali o tome neću im da pričam. Znači, oba polufinale i finale. Meni je drago što su bile i rezultatski napete. Mislim da je to uvek kvalitet. Mm-hmm. Mislim da je bolje za ljude koji ono vole košarku. I to je ono što smo rekli za ekipu Efesa. Izvukli su se iz situacija protiv Reala, izvukli su se protiv CSKA od nekih naleta. Pokazali su da u tim situacijama mogu da dobro reaguju, iako su stalno su njima tražili, kao traži Manu, kao neće oni moći kad je tvrđe ovo, e onda je došla utakmica s Barsom, krenulo je tvrdo, krenulo je onako na ivici faula, pokazali su da mogu i protiv toga, našli su brzo rešenje već u drugoj četvrtini, prilagodili se, promenili neke stvari i iskontrolisali su, ipak su oni bili ti koji su kontrolisali posle do kraja meča. Pa mislim, generalno kažem ti, nema nikakve dileme koliko Kalates utiče na igru Barsa. Mm-hmm. S druge strane, nema nikakve dileme da je Efes zaradio ovu pobedu. Prosto to je tako. Mislim, ono što se kaže, Barsa i Jaskevičić morat će da čekaju neku sledeću priliku. Da li će ovaj tim ostati na okupu, ja to stvarno ne znam, mislim da ne zna niko. Pričam za Barcelonu, ali generalno oni su napravljeni da ove godine onako odmah, što se kaže, osvoje tu titulu i onako od početka ja mislim da nema čoveka koji ih nije stavljao među 4 favorite. I na kraju krajeva došli su do finala. Pazi, u finalu ono, odlučuje što. Oni su imali nesreću sa tim Kalatesom. Da. Razumeš? Za razliku od njih, za Efes mnogi pričaju da to neće biti isti tim naredne godine. Dobro. Međutim, evo, čak je i GM Efesa rekao da Vasa i Larkin imaju tu želju zvanu NBA i da on ne može da ih zadrži ako budu otišli. Videli smo i neke informacije da još to nije, da nije gotova stvar, što se kaže, za taj odlazak u NBA, tako da vidjet ćemo u kom će sastavu Efes naredne godine. Pa da, ali ako postoji neko vreme da uzmeš da urodiš taj da osvežiš ekipu ili aj, koristim tu reč, rebuilding i tako dalje, to je sada. Znači, imao se jedan ciklus, zaokružio se ga najvećom mogućom nagradom, a to je osvojio se Evroligu. Idemo sad dalje. Ok, Vasa, ja mislim da je spreman za NBA, Larkin mislim da je spreman za NBA i ono, ima tu još igrača u Evropi koji verovatno mogu da igraju veće ili manje uloge u NBA ligi danas. Znaš, ako odu, ok, idemo sad, znaš, pravimo dalje i tu nema puno puno neke filozofije. Ja sam ostavio neke klipove, pravo ti kažem, pa ono, ako hoće da pogledam, ću prvo da što manje peglam, da što manje zaustavljam i samo da prođemo kroz utakmicu. Eto. Važi. Znači, vreme je za video. Krećemo. Pa da, prvo što krenemo. Roko, mi smo, ovo je već na ekranu, ili tako, ova slika?
Da, ovaj, pa pre nego što krenemo, imam samo neke, par komentara o ovoj petorci Barcelone. Je Skivičić krenuo sa Claverom. Sa Claverom, da, da. Da, da, ovaj, sa idejom da, da bude na, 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 ovaj, na Miciću, da, da mu smeta što više. Što se tiče napada, onako, ovaj, dosta ciljano su pokušali da, da otvore sa ovim preko Mirotića ovde odmah ovaj, pikerol na strani i onako na više načine možda otvore svi pipnu loptu, oni su gledali da, da, da target bude ono bukvalno na, na njemu. S druge strane u odbrani što se odviš odvajaju Larkin od lopte, sve ovo drugo je su bila ovaj, preuzimanja, to smo već pričali kada ovaj, posle preuzimanja Efes najčešće igra, sa ovi ovaj, najčešće igra s poljnim igračima, da. Ovde Strahan Davis ostaje ovaj, na Larkinu, Micić protiv ovaj, Mirotića i sad vidiš, ovaj, ovo kako prilazi Davis ovaj, u ovom slučaju sa, sa leve strane Mirotića, međutim ovaj ga probio prema, prema ovome gde je ovaj, ugao i otvorio ekipu ovaj, poene za, za Šanlija najbolje, ovaj, što se kaže moguće. To znamo, već nije nikako ni, ni čuđenje. Znači, u, u ovoj, kada igra u paru sa, sa Larkinom, mnogo više on na poziciji organizatora nego, nego sam Larkin. I ovo je upravo to što, znači, na početku je Barcelona iz, iz ovih nekih situacija ulazila u, u ovaj, bolje funkcionisao taj neki kontranapad iz jake, iz, iz jake neke ovaj, iz jake neke odbrane. Ovde vidimo, pričali smo cijele godine o, o sposobnostima Simona da kao treći spoljni igrač bude stvar, praktično kreator i za sebe i za, za sebe i za druge. Opet ovaj, ta, ta skupljanja sa, sa prvog davanja Barcelone koja nisu, koja nisu nikako iznenađenja. Očekivali smo se ovaj, sve ovako. Ataman se odlučio za, za ovaj raspored. Međutim, na početku relativno onako vidi se da su bili spremni. Jednostavno imaju te, te što se kaže, sposobnosti za, na, u igri s polja. A, nije ni ovo iznenađenje. Low post... Efes Pilsen odlučio na 1-1, vidiš da su ovde odvojeni potpuno Simon Larkin uz svoje igrače, u ovom slučaju Davis je to, Davis je to kaznio. S druge strane, ovaj mismatch na, na low postu, Barcelona se odlučila na usmerenje na Čeonu, takođe ovaj, očekivano. Ovde Dunston pobedio Higginsa, Claver kasnije, međutim nije bilo, nije uspeo da, da ovo ovaj, realizuje. Higgins, koji je onako igrač koji koga dosta ljudi pocenju, naš, i on zaista ima ovaj, nekih onako usponi padova tokom sezone, u Final Four igru odlično, naravno u finalnu utakmicu, i recimo za mene je bilo iznenađenje koliko su pokušavali da napadnu s ovim pikom na strani. Ovaj, Efes relativno, uspešno, za Davisa znamo, ostaje uvek u posledu, prati svoje šuteve i to se dešavalo. Ovde vidimo da posle odbrane ovaj, Higgins napada, Higgins je napada Larkina i, i Singleton dolazi s prvog dodavanja, štite praktično i oni Dunston ovaj, štite, Larkina dole na low postu. Smith close out napada Larkinova, nepotrebna pomoć, Higginsu se otvara i opet nekakvi onako poeni. U ovakvim utakmicama naš, svaki poen, svaki poen je bitan, je bitan ovaj, bukvalno ono, i to, ovo je recimo primjer takozvane one nepotrebne pomoći. Ovdje vidimo već ovaj, ulazak Gasola je promenio način, odbrane u, pick and rollu. Naravno, sa njim više nema, ovaj, nema iskakanja. Smith sa prvog dodavanja sa Singletona i, ovaj, u tom nekom dropu i Gasol, ovaj, i Gasol ostaje u dropu. I otprilike ovaj, rešenja koja, su na početku je Biro Efes davala su ovaj prednost Barsi. S druge strane, Kurik odlično počeo utakmicu, odlično igra utakmicu, da. Vidimo ovdje u ovom momentu, znači u drugom minutu, druge četvrtine, ovaj, praktično je plus 10 za, Barbu, za Barsu, Moerman umjesto Singletona i, to se ispostavio jedan vrlo dobar, ovaj potez. I ovo je ono što smo pričali, znači protiv ovog dropa vidi koliko je duboko Gasol i Micić ga napada potpuno agresivno. Međutim, ovaj, mislim da su četiri napada za redom odbranili ovaj, Barcelona u tom, ovaj, na taj način, dok Plajs nije počeo da, Izlazi, trojke. Da, da izlazi na ovo. I, vrlo je važan, u, tom periodu oni Larkin su vrlo, važni bili za, Anadolu Efes da se
da se vrati. Tu je krenuo neki povratak Efesa. Ovaj prvi šut je uzeo, nije dobro noge namestio, ali je popravio Moerman i onda je posle sledeću pogodio, lepo se namestio. I ovde ovo je klasičan i sad gleda Brines, ošte ne izlazi Gasol, prosto je preduboko. Preduboko, da. Ovde i to je bio ovaj šut koji je dosta toga promenio. Ovde čak ovaj, ta, nazovi, granata, ovaj, akcija ili grenade, nije bitno, ovaj, koja je dovela do ovih poena za Simona. S druge strane, dosta čvrsto na Mirotiću i, ovaj, i dalje 1-1 i on ovaj, se dosta teško uveo u ovaj utakmicu. Za razliku od Gasola, Plajs izlazi visoko i ovde Higgins vidimo da ga napada, međutim ovi nisu uspeli pojentirati, ali je faul na šutu, znači imamo slične igrače, Plajs je nešto mobilniji i izlazi više, međutim ono, identičan je napad. Ovaj, iskakanje ovog Mirotića, i to smo u najavi utakmice rekli da bekovi Efesa igraju vrlo agresivno posle izlaska iz pika. I to je opet, ovaj, koristi se ta polodistanca petice ovog Efesa. Davis na low postu, rekli smo već smo to pričali, znači 1-1, pogledaj poziciju Morma, pogledaj poziciju Larkina, pogledaj poziciju ovog Kruna Simona. I generalno, ovaj, Davis ima veći problem sa dužinom nego sa čvrstinom na loptom. Da. Ovaj, on lakše, po znacima navoda, igra protiv čvršćih nego protiv dugačkih protivnika. Ovo je dosta važan šut, onako što se kaže, izmislio ga je, Vasa ga je izmislio, naš, ono, i dobar napad, dobra odbrana, težak šut. S druge strane, ovde vrlo aktivan Šanli na Mirotića, koji je odlučio drži loptu do poslednjeg trenutka i težak šut uzima, ne pogađa. Ovde vidimo da Efes već onako pred kraj druge četvrtine, ovaj, odnosno pred poluvreme, zatvorio to i već ušao u neku prednost. I ovde nisam ostavljao te klipove Bolmara. Ovo je recimo slučaj kada igra ono što zaista može, kada je agresivan i kada koristi svoju brzinu i dužinu. Znaš, umesto da filozofira sa šutem, što u ovom momentu nije njegov strend. Stvarno nije. Samo da pogledaj ovaj aktivnost Moermana, i imao je odličnu rolu na ovoj utakmici, da. A tipična kretnja za ovaj Kurika, koja je malo specifična u momentu ovaj kretanja jednog igrača, praktično dvojica rade blokade, treći čita, ispada da jedan igrač se kreće, četvorica onako po znacima navoda gledaju, ali Kurik, koji ove godine je najbolji šuter Evrolige i na ovoj utakmici bio izvanredan, se demarkirao, Vasa išao preko i završio se trojku. On se pustio u korner i... Jest. I u drugo poluvreme donelo je mnogo izolacije, mnogo poena za Efes, ovaj, iz pick and rolla i iz izolacije ovih posle preuzimanja, mnogo poena iz reketa. Mislim da je to na kraju onako i možda bilo jedna od presudnih stvari ovaj, za konačni rezultat. Pogledaj sad koliko je Larkin agresivan. Znači, jedan pritisak, pa je probao drugi prodor, skupio četiri igrača Barcelone, i ovo je ono što je, već smo pričali to, da je postao trademark ovaj, Micića protiv preuzimanja, to zaustavljanje mnogo ranije i šut sa ovaj, velike distance. S druge strane, očigledno ovde se vidi, Kurik, spremna je bila odbrana za njega, adaptacije se vide, vrlo težak šut protiv Dunstona, ali onako malo drži Barcelonu ovaj, u tom momentu, drži Barcelonu ovaj, u nekoj rezultatskom priključku. Ovo cele godine pričamo, Srđu, o odluci trenera da protiv ovakvih timova koji imaju catch and shoot, kao što je Larkin, kao što je Boba, u ovom slučaju pozicija Gasola ovde ne menja ništa. I to je ogroman pritisak na čuvare. Znaš, mnogo je teško da iskontrolišeš ovakve igrače ako znaš da u momentu prijema, u momentu šuta nema nikakve pomoći od visokog. Nema. Znači, prosto nema. Jaskevičio se odlučio za to i generalno ovi su ga
ovaj, kažnjavali. Rutinski Dunston preko Gasola levom rukom, stvarno, stvarno dobar, dobar, ovaj, dobar pick and roll, što se kaže. Samo da skrene pažnju, pogleda strano pomoći Larkin i ovo, mislim da je Anderson ovde apsolutno bez ikakve ideje, znači svodi se odbrana pick and rolla na 2 na 2 i ovde je Moerman koji je bio u zadnjem momentu izlazi, to je ono što Ataman igra već godinama, to je uklopa se potpuno u taj, taj neki njegov sistem. Micić je napao Gasola posle promene pravca i ostavio ga je puno onako, pobedio ga je što se kaže lagano. Natero je Gasola da izlazi više nego, znaš, da napusti tu zonu gde se, gde se osjeća ovaj komfort. Isto, Higgins posle pick and rolla, zanimljiv on element, neka, znaš, neka vide. Ovde, i u ovom momentu Ataman traži da se ide ispod i Dunston iskače, međutim on se vraća, menja pravac ovog pick and rolla i opet tri poena, kažem, verovatno najbolji igrač Barcelone ovaj sa Kurekom na, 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 na ovoj utakmici. Lopta je kod Micića, dominantno vreme, međutim radi za sebe, radi za druge. Veliki problem igra Larkina i, i njega za odbranu Barcelone. Pored toga što imaju i, i dužinu i visinu. I ovo je jedna, recimo, način, vidio si Moerman je ovdje iskakao, to je ostavilo Mirotića samog na, samog na, na šutu. Ovdje centarska preuzimanja i ovaj, i opet close out Moermana i u ovim momentima Mirotić onako postaje ponovo težište, težište ovaj, napada. Početak četvrte četvrtine, verovatno između četvrtina se dogovorili da promene način odbrane Mirotiću. Sad je Moerman u dropu, znači poništavaju njegov pop, teraju ga na, ne, na neke druge opcije. Simon ograničen na pomoć, ostaje Terry Bolmara da donese odluku, u ovom slučaju se zaustavio i digao ovaj, sa polu distancije, znači praktično sa, sa penala. U napadu, s druge strane, veliki pritisak na Mirotića, brani, znači izlazi u pik Singleton, otvaraju se uglovi za ove prodore, on kratko istakanje radi praktično, ne zaustavlja igrača sa loptom, ovde je loš ugao Davisa, Larkin je prebrz da bi se izlazilo pod ovim uglom, i on to vidi i prodire. I ponovo ono, ono što sam ti rekao, znači broj poena koji su dali u reketu iz prodora Micić i, i Larkin. I Larkin, ono, stvarno, stvarno vrlo važan, vrlo važan deo. I ovde već vidiš dva poseda za redom se ostaju. Davis napada, close out, jedan put tri poena, drugi put ovaj, ovaj pop i praktično pavi i vidi. Evo, znači, svela se utakmica, cela sezona se svela na, na, na ovih, koliko je to, 4.50, znači 69-69. E, pogledamo sad to onako malo ovaj, u ovom momentu. Micić napada Klavera, vraća ga nazad i opet to nepotpuno preuzimanje. Evo, sad, vidi, ovde praktično nije bilo jasno, mislim, barem tako mi izgleda. U momentu kada izlazi on gore, Klaver ide ispod, međutim Davis nije u momentu, u ovom momentu nije ni u poziciji koju može da da parira šut. Pa da, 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 da oteža ovaj šut još više. Ne očekuje se naravno da, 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 da lupi rampu i ne znam šta, ali prosto ovaj prosto je drugačije. Ovo je, vidiš, ovo je odbrana Davisa na ovom uručenju potpuno drugačija od Gasola i menja ono što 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 Larkin radi. Ovaj, međutim znamo za njega, vrlo je, vrlo je brz. I, pod, i za razliku od većine bekova u Euroligi, ono što odvaja njega Micića i još poneke te igrače na najvišem nivou, mogućnost da završe te prodore i sa kontaktom. I sa kontaktom. Pa, da. Znaš, odluka da se igra unutra, evo pogledali smo tri zadnja klipa, ono Davis u napadu, stvarno, stvarno dobar, ispostavilo se da je on bio na ovoj utakmici najraspoloženiji za, za, za igru, pričamo o centarskoj liniji. I ovo je neverovatno, Singleton koji celu utakmicu tih, praktično zadnja tri minuta, Ataman ga stavlja unutra, on uzima ovaj vrlo važan šut, vrlo, vrlo važan šut, onako, što se kaže, rutinerski, ponovo Micić na, na prodor do kraja, pre toga videli smo Larkin, Micić, Larkin,
stalno do kraja, stalno do kraja. Ove, i to je, to je praktično i odredilo, i odredilo ovaj pobednik. Da. E, e sad, pošto sam ja ovde sad ispeglo sa ovim svim, sad ćemo da ostavimo jedan mali deo, onako samo zašto je... Samo za gledalce. Samo za gledalce, ovako bez, bez ikakvog komentara, ovaj, jedan onako skup nekih klipova ovaj, o, o MVP-u Final Four-a Vasilije Mitić. I sezone. I sezone, izvini. Da. I sezone, dakle. We'll be right back.
Džile, vreme je za najkvalitetniju košarkašku ligu na svetu, kako to vole da kaže, ali tako? Pa zar nije? Takozva ona profesionalna. Ma ne, to je bila ona fora, ono 90-ih, ono kao jedna od najjačih liga na svetu, NBA. Čuj, jedna od najjačih liga. Pa, može za dva, može za tri. Mislim. Ove, sjajan playoff, reklo bi se, jel? Pa jes. Slaže se. Sa mnogo, vidi. I tek se sprema. Da, pa vidi, prošle godine nije bilo normalno, ovaj, zato što je bio bubble, bio je specifično, takav je kakav je. Naravno se broji titula koji su osvojili ovaj Lakersi, ali ove godine onako u nešto drugačijim uslovima, pa čak i sa nekom ovaj povratkom određenog broja navijača ovaj na tribine. Jedino što treba da, mislim, prvo što treba se kaže je da je neverovatno. I zašto je neverovatno, ovaj, ekipe koje su ušle, koje su ostale sad u play-offu posle prve runde. U momentu kad mi snimamo ovo, praktično ostalo je samo da se završi serija između Dallasa i Clippersa, da. Je li tako? Da. Znači, polufinala su određena, čekaj da ne bi nešto zabrljio. Brooklyn. Na istoku je Milwaukee i Brooklyn, je li tako? Brooklyn to večera startuje, da, kad mi snimamo. Jeste, Atlanta, Philadelphia, ovamo je Utah čeka Dallas Clippers i Denver je ovaj prošao i Portland i igraće sa Phoenixom koji izbacuju Lakers. Tako, jeste. I sad imamo džilanu situaciju u kojoj smo mi pričali prošle sezone, prošlog leta, koliko će produžena prošla sezona imati utjecaj na ovu sezonu. I imamo situaciju da dvoje finalista iz prošle sezone plus Celticsi koji su bili... Ne samo... I Denver kao jedini, što je njihov veliki kvalitet, jedini koji je preživeo prvu rundu. Dakle, ispali su i Lakersi, i Miami, i kako se zove ekipa Boston Celticsa, pa i Toronto koji je imao celu lošu sezonu. Dakle, svi oni koji su prošle godine bili duboko u sezoni, sada imaju problem, izuzev Denver Nuggetsa, što njihov učinak čini još boljim i većim, kad uzmemo u obzir da nemaju ni Jamala Marija i da nemaju još tu povređene Bartona i Dožera. Tako da, ali eto, ima tu još nekih frapantnih onako podataka kad se skupe. Slažem se s tobom, drugačije sve to i ima promjene, ali vidi ovako, prvi, drugi i treći plasirani posle regularne sezone su na obe obale su prošli u polufinale. Nijedan tim lošiji od petog mesta u konferencijama nije prošao dalje. Znači, s te strane, ono što se dešavalo tokom sezone, niko nije iznenadio po znacima navode. Ali vidi sad, ovo je frapantno. Vidi sad, zadnjih 30... čekaj da vidim. 37 šampionata. 37 šampionata. 36 timova nije među top 8 ove sezone. Praktično ostalo je samo da se vidi da će Dallas proći ovaj Clippers ili ne. Ako Dallas ispadne, praktično ni jedan od zadnjih 37 šampiona nije ovde. Kad se malo proširi dalje, 47 od poslednjih 49 šampiona NBA nije u 8 u ovoj sezoni. Dakle, nema timova koji su obeležili ono NBA, ono što se kaže, od kad mi pratimo. Lakersi, Celticsi, Bullsi, Warriorsi, San Antonio, Miami, ko je ostao? Pa to je to, tih šest dinastije. Pistonsi, ajde da kažemo, i nema Pistonsi. Da. Nema, znači, apsolutno nema. Ali vratio se Phoenix prvi put posle 2010. Vratio se Brooklyn prvi put posle 2014. Atlanta se vratila posle 2016. Ali vidiš što je zanimljivo. Maksimalno 8 igrača, a do sada samo 5 su igrači koji imaju prsten u odnosu, znači od ovih 8 koji su ostali u play-offu, samo njih 5, a maksimalno može biti 8 ako prođu Clippersi, ima taj prsten. Što se tiče trenera, Doc Rivers ima titulu i pošto igraju međusobno Carla i Lou, praktično dva trenera od 8 će biti ljudi prstenu, koji znaju kako se osvoje prvenstvo. Znači, ono, godina u kojoj se, što se kaže, prosto menja. Jer treći put u istoriji, ovo što si rekao, Lakers i Miami, treći put u istoriji se desilo da finalisti ne prođu prvu rundu. I s te strane mnogo je bitno, i, znaš, mnogo je bitno što neki novi igrači se kako bih ti rekao, potvrđuju na najvećoj sceni. Između ostalog, ne znam, pričat ćemo o svima njima onako drugačije, ali ovo što sam ti rekao, znaš, što se tiče igrača koji su tu, koji su prošli, ko ima prstenje? Javal McGee u Denveru, je li tako?
Green je u Filadelfiji. Pa, ko je ostao još? Durant, ima sa Golden State-om, Kawhi i Rondo imaju po dve titule, ova dvojica imaju po tri. I ostalo je ko je Irving, ostao je Kyrie Irving, ostao je Ibaka i Howard. Da. Koji igra za Filadelfiju. To su igrači koji imaju prstenje, koji mogu da pričaju u slučajnici, je trebalo bi ovako, trebalo bi onako. I nisam proveravao, ali mislim da je to nezapamćeno. Samim tim što niko od ovih igrača koji imaju, koji su osvojili titulu ranije, znaš da nisu uzeli nikad, u stvari nikad, nisu uzimali sa timom u kojim su sada. Da, da, da. To je i to čini ovu, ono, sezonu drugačijom od svih drugih, pričamo o play-offu. Pa sama činjenica LeBron nije posle 2011. 2019. bio povređen, ili tako? Da. Znaš, on... Ovo je prvi put LeBron da nije prošao nije prvu finalu, rundu. Da nije prošao prvu rundu, prvi put rundu. U karijeri, da. Eto. I sad mnogi su ga kao krenuli da ga napadaju, ali onda kad pogledaš, Jordan tri puta nije prošao prvu rundu, Kobe dva puta nije prošao prvu rundu. Da. Pa dobro, mislim, najlakše sad, mislim, konkretno, znaš, ovaj, ta serija Lakers i ovo, ja mislim, stvarno... Anthony Davis dosta uticalo na povredu. A naravno, mislim. Tu nema dilema. Mislim, ok, Phoenix je uradio što je trebalo da se uradi. Mm-hmm. Znači, daleko od toga, ništa tu nije slučajno. Oni su posao, svoj posao odradili. Međutim, ovaj, stvarno je veliki problem za Lakers. Ispostavilo se nerešiv povreda Anthony Davis. Znaš, s druge strane, naš Phoenix je... kako bih rekao, znaš, Chris Paul ih je malo onako povezao, dodatni kvalitet imaju, znaš, i imaju očigledno poradili su na toj odbrani, malo je to drugačije nego što to je bilo rekli, znači, ranije. Oni su bili u dnu uvek. 29. su bili prošle godine. A pre toga su bili isto tu negde 27, 28, 30 i tako dalje, sad su 10 najboljih odbrana bili ove sezone. Jest. E, ali kažem ti onako, znaš, to je, i bit će vrlo zanimljiva ta serija sa Denverom, znaš. Mm-hmm. Denver je recimo uradio jednu vrlo, vrlo gotovo nevjerojatnu stvar. Znači, vratili su se u top 8 NBA bez Mareja, koji znamo da je dominantan igrač, bez Bartona, koji je takođe starter i praktično šesti čovjek Dožer je ovaj, sa klupi. Znači, imaju Rukija, kako god to smešno zvučalo, Kampaca na pleju, i imaju onako, pričali smo o tome koliko su igrača, mislim, šest igrača su izgubili pred ove sezonu, što u trejdovima, što u odlascima, nije bitno. Znači, praktično, potpuno novi tim sad trenutno nastupa za Denver. Ono što je ostalo isto je Jokić. I čak i bolje, što se kaže. Pa ne da je bolje, nego vidi. Ja sam uzeo sad nešto zabosao u ove papire i pravo da ti kažem... Samo bih teo da dodam na konto toga što će pričati za Jokića. Da. Na drugoj strani Ejton. Ejton koji ima skoro 80% realizacije iz igre, 79,6%. posto realizacije iz igre, da, ali, što je najbolji učinak u... Ali drugi način. Drugi način, drugi da. Drugi način igre. Mislim, on je takozvani onaj quick roller. Tako znači, je. Igrač koji brzo rola iz pika, to je igrač koji je dugačak, može da igra, razumeš, ono iznad obruča, to svi sve znamo. I on praktično otvara, taj njegova kretnja bez lopte, otvara Chris Paula, otvara Bukera. Bukera, da. Kao dve osnovne neke... E, zato sam da ti dam šlagvort kao kontra ove priče za Jokića. Pa možeš da mi daješ ovaj šlagvort koliko god hoćeš. Vidi ovako. Ajde sad, antipod. Pa ne, vidi. Brojke u regularnoj sezoni. Sa vrha reketa, sa vrha, sa tri poena, sa centralne pozicije. Mm-hmm. Sa topa. Da, čovjek šutira 41%. Korak bliže šutira 60%. I pričali smo pre ovog podcasta, ti smo pričali nešto. To je apsolutno jedini igrač u NBA koji može da šutne tri poena korak unutra i još jedan korak unutra, je sva tri pozicije, ta tri različita šuta po distanci, on praktično na isti način realizuje. Mm-hmm. I to je ono, znaš, uvek je bila ta priča, pa smo se zezali na strojice pred ovoj, mislim, ja ste pitao, jeli, koliko igrača u NBA ove godine šutira 33% i više? I onda je, ne znam, Roko, ti si rekao, ne znam, koliko ti si rekao, ispostavilo se da je cifra mnogo veća, ta brojka je 143. A kad uzmeš recimo i najbolji igrače NBA koji kako šutiraju sa vrha, znači takozvanu dugu dvojku, da, nećeš naći puno igrača koji šutiraju bolje od 50. Mm-hmm. Ali jedan od njih je i ovaj Nikola Jokić. Gde je recimo procenti u reketu 65%, gde je procenat takozvani ligaški 58%, na svakoj poziciji odakle šutira, on je bolji od onoga što ligaškog proseka, tako je. Znaš, i to je neverovatno. I tačno se vidi tendencija, znaš,
tačno se vidi šta hoće. Žele da ga, da ga drže u napadu, Malong i Nikola naravno kapira gde je najefikasniji. Znači masa, velika većina njegovih pokušaja, njegovih šuteva je praktično, ajde zamisli, širinu reketa, znači od čeone pa do projekcija ovaj, ugla penala na gore. Znači u tom srednjem delu, u srednjem delu terena je masa tih nekih šuteva koje Jokić uzima. I Portland je u ovoj seriji, na što je pokušao? Pokušao da ga odvoji od ostatka tima. Jasno, načinom pika ideja, da. I tako dalje, i tako dalje. Ali, ali to su negde uspeli samo one utakmice koje su dobili. Ne, ne, vidi ti kažem. On je bio na nekim nenormalnim brojkama 30 i koliko je, 30 i nešto poena. Šta je, čekaj da vidim samo. Baš je pogledam. Jokić je u... Ajde sad. Izvinjavam se, samo da pogledam ovo. Znaš, ono, Jokić je u play-offu na 33 poena. Znaš, to je strašno. Šutira onih čujnih 50, 40, 90. 90, da. Znaš, šutira za 2 poena 53, za 3 poena 43 i 92 za 2. Za slobodno bacanje. Slobodno bacanje, da. I onda je u double-double, svaki fali mu samo asistencije za ovo. Međutim, šta se desi? Smanjili su broj njegove asistencije iz ove sezone, su smanjili, jer su ga pokušali da ga odvoje od tima. E, a vidi ovako, sve zove, mislim, ono, ko može pogleda ovu poslednju utakmicu koju su igrali Denver i Portland, obrate pažnju u poslednjih 5 minuta. I tu će praktično cela serija Portlanda protiv Denvera ući, tu se sve vidi, svi načini odbrane i koliko je uticao na to, recimo, u tih 4 ili 5 minuta, na 4 različite načine Portland pokušao ga brani. Praktično, prvo ostajali su vezani za njega, Nurkić mu nije davao puno prostora, posle Popa ostaje za njega, Prodor Morris, Prodor... da li je Rivis, ne pojem. Iskakanje, Pop, Covington na 4, switch na penal, lopta, pa ako sećaš onih pivota i završnice iz reketa, Nurkić close out, opet napadanje. I praktično, šta se ovaj dešava? I sledeći put probali su puno pomoći sa prvog davanja kad je Rivers dao trojku. I ti vidiš 4-5 različitih nisu radili. Šta se desi? Epilog toga je Stoc je posle 9 godina noćas ili jutros, ne znam kako više da kažem, smenjen, 8 puta je bio u play-offu. Praktično, on je Lillardu jedini trener u Blazersima. I sad šta se desilo? U zadnjih 5 godina 4 puta nisu prošli prvu rundu. Da, samo su stigli ono do finala zapada. Jeste, protiv Golden State, ali bio je sweep. Da. I izgleda to nije dovoljno. Izgleda nije, da. I Stoci odlazi i sad... E, sad ide jedna priča. Znači, mnogi su navodno zvali da pitaju za Lillarda, za trade. Između ostalog pominju se i Nixi. Da njega testiraju, odnosno da se raspituju. S druge strane, apropo priče koje će da pokreneš o trenerima, mi smo najavili da je... Ne, možeš ti da uđeš, to nije problem. Jedno trenera koga smo spominjali da mu je ono gori pod nogama je bio Stoc. I sada se spominju imena kao mogući kandidati, ali za dvojicu navodno agituje Damian Lillard. Jedan od njih je Jason Kidd, drugi je Chauncey Billups. Na listi su još, šta smo rekli, Jeff Van Gundy, čak se pominje stidljivo i David Van Der Poel, po onome što sam ja, ne znam, pročitao i čuo, ima onako, može se napraviti podela na ove pomoći trenere koji su bivši veliki igrači, značajni, znači Jason Kidd, Billups, kojih se očekuje da naprave kontakt sa Lillardom, koji je definitivno ono franchise igrač, znači apsolutno je alfa i omega te organizacije. S druge strane imamo onako iskusnije Mike D'Antonija, koji je sa Hardenom je pokazao da ume da napravi onako atmosferu gde ta zvezda zaista onako izađe na svoj maksimum, do verovatno Jeff Van Gundy-a, koji je tu najzahtevniji po znacima navoda, koji bi verovatno i tražio najveću kontrolu u odnosu na management i na tim, gde generalno Portland, znaš, oni ne samo što treba sad izaberu trenera, nego imaju nekoliko odluka koje treba donesu. Znači, Powell je restricted free agent. Carmelo može da ode, Kanter može da ode,
Ko još? Mislim da je još jedan igrač. Znači, znaš, da li će biti rebuilding ili ne sa novim trenerom, ovaj, to ostaje, to ostaje to, da se to je sad vidim. Na kraju pitanje šta će biti sa Lillardom. Mnogi su pričali da se šuška... Ali da li, vidi, on je uradio najbolju sezonu svoj karijere. 34,3, najbolji je strelac i play-offu sada. Ali nije njegov tim prošao dalje. Jest, pa da. A tim protiv koga su igrali je po znacima navoda sakaćen. Mislim, rekli smo, tri od prvih šest ne igraju, Denver. Ok, znaš, mislim, da li je bilo osnova da Portland računa će da prođe, sigurno da jeste. Ali, znaš, Denver se pokazao ono, kao i prošle godine, znaš, žilavi su, brate. Žilavi, da. Ej, žilavi. Sad je ta priča za Lillarda kao navodno, ono, znaš, oni izvori iz lige i tako te priče, da je navodno on hoće kao na onaj, na veće tržište neko da ide. I sad već su tu Knicks-i uleteli u priču, Miami ga navodno juri i naravno jure ga ovi timovi iz LA-a. E sad, to ne, nešto što ne može niko da zna, mislim, šta je Lillardov prioritet, znamo koliko on baca ono... pažnju na rep i na muziku i na sve to. Aj sad, zanima me tvoje mišljenje. Koje tržište je najbolje za njegov rep? Da li New York, da li LA, da li Miami? Gde može da probije svoju muzičku karijeru najbolje? Ba dobro, to ne, misliš, koja je scena? Pa koja je scena, da. A nisam ja pravi tu, baš mene da pitaš. Ali... Pa ko je pravi ako nisi ti? Koga? Da. A? Ba dobro, pusti. A nego, nego ovaj, ne vidi, gde god ode, verovatno i taj deo karijere će biti u redu. Ali on, znaš, ono što znamo o Lillardu, o njegovim navikama, o načinu života van terena, ono, načinu kako radi, kako se stara o sebi i tako dalje, ovaj, ni jedna od tih tri. Roko baca papiriće ovde. Da, pa dobro, nema veze, pusti se. Upao sam u kadru, što bi rekli. Šta piše? Ne, pa dobro, jasno, znamo da vidi, znamo da ima ugovor. Niksi su zvali za trade konkretno. A vidi, da te pitam, Roko, dođe Lillard i kaže, ljudi, ja bi da idem, šta će da se desi? E, pa ne možeš, majster, imaš tri godine. Aha, dobro, rke, odmah, ručno i lagano. I koji je benefit za tim? Pa, mislim, moraš ili ga istrguješ. Znaš, sad sve zavisi ono što kažeš, šta hoćeš. Ali, definitivno to... Znaš, bit će zanimljivo, s te strane će biti zanimljivo šta će ovaj Portland uradi, a ja sam uvijek za New York, ali nema veze. Mene ako pitaš što se tiče scene, ali ja sam ovaj stariji čovjek, tako da to ne mora da znači, nije updateovano u odnosu ono što se trenutno dešava. Aj samo za trenutak se vratimo na Denver Phoenix. Mm-hmm. Recimo, veliki zaista može da odredi pobednika dueli Campazzo Rivers protiv Pola i Booker. Gde realno, verovatno, Bekovski par Phoenixa barem na papiru ima prednost. Mm-hmm. A ti si spominja Aitona. Ja mislim da tu recimo velika prednost Jokić. Da, moje mišljenje. Slažem se, apsolutno. Vidi, Aiton, recimo, ono što može da radi, može da preuzima. Znači da ako se, recimo, u trenucima kada Jokić nije na terenu, neke druge opcije, on eventualno bi mogao nešto da preuzima, da ostane ovo. Što se tiče direktnog duela, ja bi tu stvarno dao prednost Jokiću. Samim tim što on je, to svi već znamo, ajde da ponavljamo ponovo, nije bitno ko deca, ali on je čovjek koji vodi računa sa igračima mnogo. Prosto unapređuje ove ljude oko sebe. Prosto je takav igrač. Jeste, jedan je deo plana Portlanda je bio da ga odseku da ga teraju da daje golove, a da ostatak tima ostane koliko toliko odvojeni da se tu prebaci se ono, kako se kaže, težište na njega. Ono što je recimo zanimljivo, ajde da vidimo recimo kako Porter nastavlja da nosi tu svoju ulogu, naročito sada gde nema Mare, on je definitivno mora da bude takozvani drugi da. Go to guy. Pa ćemo da vidimo. Meni se sviđa kako Morris igra. Uvek, da. I mislim da je bio vrlo važan u ovom kolu. Šta smo pričali, Phoenix, Lakersi, to je okej. Okay. Mislim, nema tu šta, svelo se sve na ovu povredu. Plus LeBron isto kaže da je ono na 85% od maksimuma bio okay. Ono zbog povrede zgloba, tako da nemam pojma. Ono. Šta je ostalo? Čekaj, ne mogu... Pa, serija Clippersa i Denvera je ostala i Dallasa je ostala da se završi. Sinoć je bilo završeno 3-3. E da, Utah je Memphis završila još ranije. Da, i praktično izgubili su samo tu jednu utakmicu kad je ovaj momak... Kad Mitchell nije igrao, da. Kad mu nisu dali da igra, zapravo. Pa da, znaš, i to je okej. Okay.
posle toga su uzeli ljudi i ono, prosto... E, ali pričali, znam, pričali smo Juti ono, o tome da li oni, apropo i ove priče o Denveru, Portlandu, da li Juta može taj neki viši korak. Sad im se negde malo otvara put, iako će potencijalno imati vrlo teškog protivnika u narednoj rundi, međutim, za razliku od prošlogodišnjeg play-offa, imaju Conleya koji je, ajde kažemo, spreman i zdrav, iako ima neke manje probleme, ali znamo da je prošle godine i kasnio na play-off, imaju Bogdanovića koji prošle godine nije igrao play-off i sada je to već malo, da kažemo, drugačija ekipa nego što je bio slučaj prošle sezone. Pa ti se sećaš ko je sve ono herojska dela radio Mitchell, u seriji protiv Denvera, prosto nije bilo dovoljno, znaš, prosto nije dio... Pa vidi, ti sad kad pogledaš recimo petorka, znaš, sulude neka priča za ovu petorku Portlanda, Lillard, McCollum, Powell, Covington, Nurkić, znaš, oni 47 poena za 18,6 minuta, to je najefikasnija petorka NBA, znaš, plus minus imaju 7,8 i tu su u vrhu, ali bukvalno su u vrhu, gde je od njih jedino efikasnija ova startna petorka Filadelfije. Zato što za manji broj minuta isti broj poena, ali su nestvarni procenti, ali sa Embiidom, znači pričamo ono, Green, Harris, Curry, Embiid, Simmons, nestvarnih 63% i 46% za 3 poena. Znači plus minus 15 ono, poena, grozno, ono, stvarno, što se kaže, puno. Šta je još ostalo? E, da, hoćeš ti da pričaš o ovim tvojima? Kojima? O Nixima? Pa ili? Da, brate. Hoću, ali ajde da samo da prođemo još jednu stvar. Ajde. Kad smo pričali o trenerskoj vrtešci, kako bi to rekli kod nas, ono koga smo pomenuli, rekli smo onda da ima 8 trenera kojima se onako ozbiljno drma. I pomenuo sam tada da je jedan od tih gde se šuška stidljivo Brad Stevens. Na kraju se ispostavilo je Brad Stevens ono, pomeren sa mesta trenera na mesto predsednika košarkaške operacije, praktično umesto Dennyja Ainge-a koji se povlači nakon toliko godina. Sad je čovjek koji će donositi odluke u prevodu. Tako je. Dobro. I sad se tu opet pominju neka imena i tu je Jason Kidd, navodno jedno od glavnih imena. Tu se pominju i Lloyd Pierce, ne znam koliko je to realno. Tako da to su neke promene. I sad to je interesantno, recimo Brad Stevens koji ima odličnu karijeru u najavi trenersku, neka priča kao malo umorio sa trenerskog posla tamo vamo, nešto mi to čudno delo, ne znam, da se ne završi kao Lawrence Frank koji je ono vodio praktično nece ono do finala dva puta i da nestao, mislim, nestao u front ofisu od tada, ne bavi se trenerskim poslom. Sad, kako će to da izgleda kada su u pitanju Celticsi, ali mislim, posao Dennyja Ainge-a koji je odradio svih ovih godina je nešto pa što treba skinuti kapu, mislim. Pa oni su generalno za vreme Ainge-a onako ima nekoliko specifičnosti vezano za njegov rad. Na kraju krajeva on je vratio, znaš, vratio je posle jednog turbulentnog perioda, vratio ih i onako u vrh. Na mapu, realno i u vreme kad je dovodio Stevensa, znaš, to nije bila odluka za koju su i mogli da očekuju. Recimo, vidi, Stevens je ove godine imao ogromnu ponudu Indijane. To je nenormalno je bilo nešto. 70 miliona za 7 godina, što bi ga napravilo najplaćenijim NCAA trenerom u istoriji, ono, iznad Kaliparija, što je ono skoro nemoguće, ali je tačno. Međutim, njegov prvi potez mora da dobere svog naslednika, znaš. I moraju da vide šta će s ovim timom i kako će. Ja pravo ti kažem, nisam očekivao tu odluku u tom smislu. Jasno mi je odluka Ainge-a. Na sve to je zdravstveni problem i znamo da ima problema sa srcem. Ono. Jest, ali onako, znaš, to je već onako dve promene. Ozbiljne te promene. Na toj vrtešci. Pa mislim, timovima koji ono, su play-off, tako da je to je uvijek po znacima navoda ovo je ozbiljno, znaš. Mislim, gledaj, imaš recimo stvarno nonsense, imaš serija Denver-Portland. Prvi put u zadnjih 25 godina oba tima 120 poena na 100 poseda. I opet Stoc je popio, mislim, kako se kaže, sporazumni raskid ugovora, da, to mi je odlično. Omiljena rečenica. Jeste, naravno, uvek se sporazumno raskineš. Ali, mislim, ma kažem ti, ono, generalno, ceo playoff mi je fenomenalan, ovo do sada. Pazi, Clippers je sinoć. Imao si celo, znaš, cele sezone, ova sezona, ne znam koliko si ispratio, ono, najefikasniji u istoriji.
Znaš, ne znam, ajde sad da uđemo u brojke. 111,7 poena na 100 posjeda. Pričali smo zašto se priča o posjedima, a ne o procentima i tako dalje. Naravno, da. Da bi u play-offu taj broj otišao na 114. Da bi, kada skloniš, recimo, koje su onako serije sa manje poena, Phoenix, Lakersi i pa realno Milwaukee i Miami su onako, znaš, low scoring, da. Ti imaš, recimo, Nece. Nece koji su najbolji napad u istoriji lige. Uspeli su u zadnjih 25 godina minimum, ja ne znam. Otkad se prati ono na posljednje. Zadnjih 25 godina. Da, znači imaju, uspeli su da prebace učinak Golden State Warriors od pre par godina. A pazi Utu. Utah je razliku na 100 posjeda povećala 13 poena u odnosu na direktne protivnike u odnosu na sezonu. To je nenormalno. To je strašno. Znači, plus oni su zdravi. Znači, pričamo sad ko na zapadu može da ode do kraja. Znači, Utah je zdrava. Nemaju probleme sa povredama. Svi ostali imaju probleme. Pazi, ako kogod da prođe, recimo Clippersi... Ako Clippersi ne prođu, bukvalno sve je otvoreno. Pa ono, na papiru, kad se kaže, znaš, ono... Pa to je zanimljiva serija, recimo, kad, mislimo, danas je subota, ali tako? Da, noćas. Noćas počinje Milwaukee i Brooklyn. Da, ali... To je samo noćas. Ne. Sinoć, znači... Sinoć je... Šesta bila Clippersi i Mavsi. Clippersi, da. I, ovaj... Ja gledam utakmicu, znaš, imamo Kawhi Leonard... Čovjek 45 poena, 70% šut. Nerealno šta je čovjek radio. Kakve šuteve... Ali znaš šta je meni nerealno? Nerealno mi je recimo da nisu pokušali da mu izbiju loptu iz ruku. Znaš, uvijek je gađao. Jasno je targetiran Dončić. Napadao ga je stalno, traži napadali to preuzim. Napadali su ga i njega i on George, znaš, tako dalje. Kad je, i nemam nikakvu dilemu da će Karlaj da se prilagodi za sedmu utakmicu. To nemam nikakvu dilemu, zaista. Znaš, ali ta petorka, ovaj... Ta small ball petorka, Morris, Batum, Leonard, George i ovaj Jackson je neprijatna. Znaš, dosta im prostora stavlja ovaj, u odbrani, onako svičuje nešto, guše napad. Uvijek je nekako igrač sličnog sajza ispred Dončića. I sad, znaš što me zanima, recimo? Da li možda Boban Marjanović ovaj, odgovor na to? I imao je minute. A imao je minute i nije loš igrao. I koliko, neki 17-18 minuta je bio na terenu. E, jel znaš šta? Ajde uzmi pa preuzmi sa njega. Znaš, to je veliki mismečan skok. Znaš, on nije najmobilniji čovjek na svetu, ali je ogroman. Ogroman je, razumeš? Tako da, to je, ne znam, eto. Ali, ono, da, Reggie Jackson je sinoć dao sjajan doprinos, 25 poena. On je otvorio ekipu. Da. Znaš, on je otvorio ekipu, odigrao je... Iako Georgia nije išlo ništa sinoć, nije mogao, ne znam, baš loš. Pa vidi, oni Dončić su ono igrali tu prvu četvrtinu, ono, žene, Dončić je posle uzeo. Ali vidi, razlika između Kawhija Leonarda i Dončića u toj šestoj utakmici. Vidiš ovoga koji uzima, prvi put uzeo 25 šuteva ove sezone, ja mislim, i dao tih 45 poena. Dončić je pravio za druge. Prosto ovi oko njega su promašivali otvorene šutevi. To je ono što pričamo o Matene, ja ne znam, možda u svakoj epizodi. Znaš, da u stvari ovi ljudi koji su podrška prave zvezde. Jer ukoliko ti je bolje ovaj saigrač, koliko si kvalitetniji, to automatski diže tvoju igru gore. Razumeš me? Znači, ta neka simbioza između tih igrača koje zovemo zvezde i ovih koji su podrška. Prosto mora da postoji. Tačno veliki broj promašenih, otvorenih šuteva. Sada je pitanje da li je trebalo možda Dončić da ih uzima. Ono što mi zovemo silovanje ili forsiranje šuteva ili kako god dođeš. Znaš, s druge strane, drugačiji pristup i Clippersi su dobili. Neverovatna serija, 6 puta su dobili gosti. Tako je, sve gosti dobili. I sad kao, idem kući, imam prednost. To je Tyron Lue rekao posle druge utakmice da će ključ biti sačuvati domaći teren. I svi su bili kao u fazonu, kao kakav domaći teren, ono 0-2 gubiš posle domaćeg terena i evo sad ispade da će stvarno, pa ko sačuva domaći teren, osvojit će seriju. Pa, znaš, ali ono, izgubio se 3 puta kući. Da. I jedni i drugi. Šta će biti ovo, ovaj, nemam pojma, znaš, ono, stvarno ne znam. I ovaj, i time bi ja završio, da ti ja kažem. Da, evo, pa još samo da dodamo, znači... Ne, ti hoćeš pričati o Milwaukee i Brooklyn. Pa ajde, da, Milwaukee i Brooklyn, ajde, to mislim... Nešto. Ja, realno to možda je najbolja serija koja će biti, mislim. Ne. Nije, tebi nije? Ne. Zašto? Kako zašto? Pa mislim, koja je tebi najbolja? Pa meni je, pravo da ti kažem, gledam više zapad ove godine. To, a? Pa ne znam, sad, Brooklyn, rekli smo, ono, najbolji napad u ligi, u istoriji lige, da tako kažemo, i dolaze na tim koji ih je 2 puta pobedio ove sezone, međutim, ni u jednoj toj utakmici nisu imali svu trojicu, nisu. Neci. Nisu. Da, i to je ovako interesantno, i biće interesantno kako će ih braniti. Mnogi smatraju da Milwaukee možda ima i najviše defanzivnih oružja da parira
ovaj ekipi Brooklyn. Sad gledajući ovu seriju, ne možeš da pariraš. Ne možeš, da im otežaš. Možeš da im otežaš, pa to ti kažem. E sad sam te da kažem protiv Bostona serija, znači Boston šta sve nije probao, razne načine, te preuzima i te proba i ovo, te proba, ne možeš im ništa. Pa, i znači broj izolacija, znači oni ideš, su podigli trostruko, oni su imali nepunih 12% njihovih napada u regularnoj sezoni su bili izolacije, najviše u ligi. Sada su na 30 i skoro 2% njihovih napada se završava izolacijama, znači triplirali su bukvalno broj svojih izolacija, ne možeš da ih čuvaš nikako. Pa dobro, ali upravo o tome se radi. Ti možeš da igraš recimo odličnu kolektivnu odbranu, individualnu odbranu po 20 sekundi i onda oni imaju tri. Mm-hmm. Imaju tri igrača koji mogu da naprave poene sami sebi, što se kaže. Verovatno više od svih drugih timova koji su ostali u ovih top 8. Jeste, to je potpuno tačno. S druge strane, imaće oni puno problema, morat će se bave da odluče pod broj 1 kako će da reše ovaj igra Adetokumpo Lopez. Znaš, jer oni igraju, malo Milwaukee igra u napadu drugačije nego nekih ranijih godina, stvarno je problem. Sad, znaš, on ne zavise više toliko od Janisa, mislim. Ne samo to, nego, znaš, ono, mi, ovaj, kako bih ti rekao, znaš, da raspored ono igrača, znaš, ono, mis mečevi koji mogu da naprave po preuzimanju, sad ti kumpo su ogromni, znaš. E sad vidi, u ovim regularnim... Ovo je igra, ovo će biti... Divičenco, da. Ne bi trebalo. Ne bi trebalo ovamo, Jeff Green bi... Neće igrati prvu sigurno, ali bi mogo da se vrati tokom sezone. Kad misliš nije trebalo, misliš neće igrati ne, sigurno ne bi trebalo nije... da skoro sigurno igra u seriji. E, a sad interesantna stvar. Recimo, DeAndre Jordan je čuvao u dobrom delu ovih međusobnih duela, je čuvao Janisa i to vrlo korektno i često i sa njega ono pomagao. Ispao iz rotacije potpuno. Sad, da li će njega da aktivira ponovo coach Bud ili ne? Pa vidi, da li će tu Blake Griffin biti? Čak i Jeff Green imao svoje minute u odbrani na Janisu. Ovaj... Nije coach Bud, malo se provaci. Nije bit. Ali šta hoću ti kažem? Vidi sad, ima... Ne, coach Bud, izvini. Steve Nash. E, na njega misliš. Da, da. Pa vidi, to su ljudi sa ogromnim iskustvom. Znaš, verovatno lakše mogu da se vrate po znacima navoda u rotaciju nego da su sa manje iskustva ili manje kvaliteta. Atlanta, Filadelfija, ne znam šta je sa Embiidom, stalno je nešto day to day. Da. Biće to zanimljivo. Nije isto kad je ovaj, on unutra i kad nije unutra. Kad je unutra, to je najbolja, rekao sam ti, najbolja petorka u NBA u playoffu. Trenutno je ova startna bila Filadelfije. A druga najbolja je Atlanta. Da. I na kraju... Pričali smo za Knicks, ja sam rekao u onoj prvoj epizodi kad smo spominjali, meni Knicksi nemaju, koliko god ja njih simpatisa ove godine i sve, nemaju mi taj napadački kvalitet da mogu da u play-off utakmicama ono, nadvise jednu ekipu kao što je ekipa Atlante. Na kraju nisu imali tu kreativnost, zavisili su mnogo od dva igrača koje nisu uspjela ok, Rose je imao neke statistike, mučio se Randle, tako da negde očekivano za mene da braća Knicksi nisu prošli prvu rundu. Pa da, ali... Mislim, ali napravili su veliki pomak. Yes. Znaš, oni su ti recimo dokaz za ono razlike između sezone i play-off. Znaš, ili recimo ovi podaci koji si pričao o Necima. Znaš, promene način igre i prebacite i što je potpuno ono, ova tri koji su izvanredni individualni napadači. Ali pazi, meni nevjerovatno, oni nisu ove godine imali mnogo utakmica zajedno i tako su brzo kliknuli, tako ovaj, igraju nevjerovatno dobro, ono, svi zajedno da je to, ono, sad čak i ova petorka koji im je startna, nema neku minutažu zajedničku, ono, a sjajno funkcioniše. Pa lako se navikneš na dobro. Ja, šta misliš, sad svi pričaju kao ono odbrane, osvajaju titule i tako to. Mnogi su mišljenja da će u ovoj seriji Milwaukee i Brooklyna napad da reši tu seriju. Da li se slažeš s tim? Da će napadi da reše tu seriju? Jer, ono, što si rekao sam, ti ne možeš sad tu da čuvaš, recimo, ovu trojicu, možeš samo da ih usporiš, da ih nataraš na lošije procente šuta, ali... Da, ali u seriji, znaš kako, radiš ono, radiš, naravno, ono što se dogovorite, ono što verujete da će ti doneti rezultat, ali suma tih, te discipline u napadu i u odbrani je na kraju može da pobedi, razumeš? Znaš, nije problem da li će Harden... Irving, Durant, s druge strane Adetokumbo, Middleton, Lopez ili ne znam ko već, ovaj, da li će ili neće naš individual nešto uraditi. Ako gledamo neki timski, nazovi koncept, verovatno je Milwaukee tu malo ispred. Ako gledamo individualno, mislim, vidi, Brooklyn ima talenta da ode do kraja.
Real, u svom timu. Absolutno. Imaju iskustva i individualnog kvaliteta da odu pa do kraja. Pa i čak i ovaj sad razvoj situacije ono, u play-offu isto tako može da još lakše da ih odvede do kraja. Pa mislim, ono, naš... Ja... Kad to kažem, pre svega mislim na ispadanje Lakersa, da se ne lažemo. Pa dobro, pričali smo o 2011. Ovo je čovjek krucijalni, kako bi ti rekao, ono, menja težište lige, ono, LeBron, naš, ono. Prema njemu se i draftuju igrači i ono, kao, znam dok je bio na istoku, znaš, uzimaš igrače kao da bi ga sačuvao, odnosno otežao mu posao maksimalno. Mm-hmm. Mislim, to je taj nivo igrača gde ti, ono, veruješ da samo ga, moraš da ga nateraš što više da radi. Razumeš? I sad, ako možeš iš da ga nateraš da brani, to je izvanredno, mislim. E sad... E sad, bit će interesantno, recimo, te neke strategije. Sećamo se da je svojevremeno baš Budenholzer i Milwaukee da je krenuo, da su probali jednu strategiju protiv Houstona i protiv Hardena, ono da mu se penju na leđa, na levo rame, na šutersku ruku, da mu brane one step backove i tako dalje. Ne, oni su ga... Usmeravali su ga u levo, da ponište step back. Pa da, ono na levu ruku i ono pusti ga, ono puštaš mu floater, ne daš mu step back za tri. A Harden uništava sad sa ovim floaterima u ovom play-offu, ne može mu niko ništa. Biće sad interesantno videti ovaj, baš onako nekako, ok, imamo tu stručan štab Steve Nash-a, imamo Mike D'Antonija, ovaj, nekako kažem ono u ovoj seriji sa Bostonom, šta god da proba Boston, nemaju rješenja. Šta god, znači oni ovi imaju odgovor na njihove pokušaje u odbrani. Tako da... Pa dobri su, brate mi. Meni iz tog ugla zato zanimljiva ta serija. Ne samo zato što su tu imena i u osnovi, nego će mi biti interesantno kako će jedni drugi da i da brane i da napadaju. Tako da... Pa ja ću se, pravo ti kažem, ja ću više se budim za ovo Denver i Phoenix. Pa dobro, naravno, da. Mislim, a sve su serije sad dobre za gledanje. Dobro, ovo počinje večeras. Ne znamo još samo tamo ko će sedmu da dobije, ali imat ćemo šta da pričamo naredne nedelje. Ja sad idem, ti za tvoje. Čekaj, a za kraj nam je ostalo da najavimo šta? First team All Euroleague. A da, snimili smo i njega. Čika Luča. Ovo, da. Da, pa ništa, da. Dragi gost. Ovaj, malo smo protresli sa Lučom dosta nekih interesantnih tema vezano i za sezonu, za Euroligu, za njegove neke individualne nastupe, za reprezentaciju i za Bayern kao organizaciju, tako da... Sad tresemo, više ne čačkamo. Da. Pa nema. Za kraj poslušajte Vladu Lučića i vidimo se sledeće nedelje. Ćao. Prijetno. E, najlakše dogovoreni intervju do čije realizacije smo prošli Scile i Haribde. A dogovorili smo se za sekund. Pa da, to... Yes. Da. Čika Luča u Blok po bloku danas, gost. Vlada Lučić, Bayern München, finalista nemačkog play-offa. Nakon sinoćne pobjede protiv Ludvigsburga. Na mišić. Jesi živ, Luča? Pa živ sam, izdržam ovaj pakleni ritam nemačke košarke i Evrolige, ali dobri smo za sada, tu smo gde smo, ostalo je još možda jedno 7 do 10 dana da probamo da finiširamo sve. Ludvigsburg, ekipa koja protiv koje nije lako igrati, bili su prvi ove sezone, imali su ubedljivu pobedu protiv vas, poveli su 1-0 u seriji, na kraju ste ih okrenuli 3-1, ali... Nekako utisak je da je fizički zahtevno igrati protiv njih. Pa svakako, mislim, oni gaje taj stil sa trenerom koji je tu jedno 6 ili 7 sezona, small ball, imaju uglavnom priliku da dovedu iskusne strance ili da rizikuju sa nekim pojačanjima i već, da kažem, poslednjih nekoliko sezona stvarno rade dobar posao. Prošle godine su nas i izbacili u polufinalu. Tako da nije bilo lako, ali mislim da je pre svega ovo iskustvo igranje teških utakmica i neizvesnih završnica tokom evroligaške sezone dovelo do toga da završimo posao u 4 utakmice. E, samo još ovo ti pitam, pa završimo sa Ludvigsburgom. Koliko je dobar Smith? Onako, tvoje, ono što igraš protiv njega. Mm-hmm. Kako ti to izgleda?
Pa mislim, šta, prošlu tekmu je dao, znaš, 30 poena, glupo sad da kažem koliko je dobar ili nije. Ne, u tom smislu, nego me zanima da. Koliko ga osjećaš na terenu. Ne, da li je dobar, loš, nemoj da ocenjaš nikog, naravno, mislim, to me ne zanima, pravo ti kažem. Pa ne znam, znaš šta, o, Valer Beb koji je prošle godine bio tu, malo sam pričao sa njim pre samog početka ove serije i on kao neko ko je proveo godinu dana sa njim i koji kaže da nije realnost da je on MVP Nemačke lige i da je to taj kvalitet, sad da kažem da možda njemu verujem više nego što sam ja imao priliku da osetim neke stvari, ali definitivno da neko ko je igrao druge lige po Nemačkoj, a došao i u sezonu u Ludvigsburg prošle godine, ove godine bio MVP, po meni pokazuje da ima određeni i karakter i spremnost da radi i da se dokazuje, ako je istina ovo za Žalgiris, u kojem su već sezonama unazad playmakeri pravili dobar posao, mislim da će onda naredna sezona da bude pravo merilo, da kažem, njegovog kvaliteta na najvišem nivou. Da, ali veliki, za tu poziciju mislim da je veliki, da. Vodio se kao ne šuter kroz karijeru, sada je da kažem šut mnogo opasniji, neki šutevi iz tranzicije koji ono uzimaju čisti šuteri, pogađa u dobrim procentima, dobro telo, dobra atletika za tu poziciju, tako da kažem, mislim da će sledeća godina biti neko merilo kvaliteta za najveći nivo. E, inače, predstavnik medija je zaboravio da kaže da si u petorci Euroligi. Pa to smo ostali za posle. Ma nemoj. čekao sam prvo ti ovu priču o atletici. Pa da. Ne, ništa. Šta kad smo već završili s tobom, da ti kažemo i da si u petorci i malo i da ti čestamo, znaš. Pošto to se svaki dan dešava, znaš. To je ona priča, znaš, kao, ako Jokić bude MVP, pa normalno. Vasa kao MVP finala Euroligi, pa da, kao, da. Ovaj Lučić kao u petorci, pa da, kao. To je to, srpska škola košarka. Kao, to je normalna stvar. Da, kao sve je u redu. By the way, čestitamo ti. Hvala lepo. Sjajna sezona i za vas. Bili ste na korak od Final Four-a. Kako ocenjuješ sezonu do sada? Igrali ste dobru košarku, veliki broj. Ja sam se jednom onako, ne našalio, nego rekao sam u prenosu da ranije godina nemački timovi su često gubili neizvesne završnice. Ove godine Bayern dobije jedno 80% neizvesnih završnica i da si bio ti taj Mr. Clutch koji je pravio razliku i davao te neke najbitnije koševe. Ono, u futbolu, Gary Lineker je rekao da je kao futbol igra u kojoj Nemci na kraju uvijek pobede, ranije u košarci su gubili Nemci sve neizvesne završnice, sad je počeo Bayern da dobija. Pa jeste, ne znam, ono, čudna svakako sezona, mislim, kad se uzme u obzir celokupna situacija, pripremni period gde su Nemci sigurno po tim pravilima oko ovog virusa i svega toga što se dešava oko nas i oko sporta generalno, nije bilo dozvoljeno putovati bilo gde, spremati se, da kažem, imati normalan ili pred sezonu na kakvu smo navikli. Tako da smo odigrali dve utakmice sa CD-Vitom Olimpijom, oba puta poraženi. Nemci su ovde pomerili ligu računajući da će kraj godine doći publika, pa u smislu neke zaštite budžeta ovih mlađih klubova, ovih manjih klubova, tako da manjih klubova, tako da smo mi praktično ušli u sezonu igrajući Euroligu, Armani kod kuće koji smo izgubili nakon produžetka gde nam je Šilc dao neki koš u zadnjoj sekundi i onda mislim da je išlo Alba, pa duplo gostovanje Fener Makabi Fener. I tu sam, mislim da i sad kad se vraćam, mislim da sam tu već video da imamo određeni potencijal da iz utakmice koju smo izgubili u produžetku, prve utakmice u sezoni u Euroligi, uspemo prvo da se vratimo u Berlinu i da dominiramo celu utakmicu, onda i pobedimo back to back Makabi, a onda i Fenerbahče, gde smo gubili, ne znam, možda i 20 razlike ili blizu 20 razlike. Tako da... To vam je bio jedna onako karakterna crta ove sezone. Ne znam ni sam koliko puta ste prestigli dvocifreni zaostatak ove sezone. Pričamo o Euroligi konkretno. Da.
Pa, pravo ti kažem, ne znam stvarno šta je, šta je razlog svemu tome, sigurno da je i važno određeni... Važno da se on spremio da ti kaže koliko puta ste to uradili. Samo je rekao nekoliko puta. Pa, mislim, ono, sigurno je bio, ja mislim da ima dvocifren broj. Ima bio negde, dvocifren broj, sigurno. Jeste, bio je negde, podatak sam video da smo im ogroman broj, ja sam se iznenadio. Mm-hmm. Ali stvarno ne znam šta je razlog svemu tom, ali sigurno kvalitet da ne odustajemo svi mi, da smo bili spremni da igramo svih 40 minuta na kraju, eto kao što si rekao, došli smo na korak do Final Foura, izborili petu utakmicu u Armaniju, u Milanu sa Armanijem. Na kraju mislim ipak zasluženo se nismo našli tamo. Armani je ekipa koja je pravljena za Final Four i iskustvo koje su imali, koje imaju, to jest pojedini igrači, ne samo Final Four, već i osvajanje Euroliga, mislim da su doprineli da se oni nađu tamo, a ne mi. Ja, možda ovo što ste tako žilavi, da iskoristim tu reč, možda ima malo veze i sa tobom, Matori, a? Dobro, ima. Verujem da ja donosim tu vrstu žilavosti ekipi, ali za uspeh na ovom nivou cele ekipe potrebno je mnogo više od jednog igrača. Pa znam, ali mnogo je teško kad vidiš da ti ne znam, starter ili vrlo važan igrač ili neko ko je tu koliko, 4-5 sezona, ili tako biš? Da, 5. Pa da, ali ti ideš glavom u reklame. I kako sad, neko drugi će to da gleda i kao, pa vidi ga ovaj Lučić, kao. Ne Maturi, nego prate primer. Pa eto, ti si trener, ti to bolje znaš. Pa ja znam, zato te traži pola Evrope, pa ti vidiš šta ćeš. Buratino Marku Pešiću glava ovolika sad, zbog toga je. Pa Marko je miran, imam ugovor još jednu godinu. Da. To je win-win. Da, jeste, kad bude došao neko sa kesom i rekao, evo izvolite, ding. Pa šta je to? Pa mi bismo ovo, gospodina, zašto? Pa nekako vezujemo uspehe iza njega. Reci mi, znaš što mi je zanimljivo? Ti si generalno u karijeri nazovi senijerskoj, jel? Igrao praktično za tri tima, tako? Da. To je Partizan, to je Valencija i sada si u Bajernu i vidjet ćemo gde ćeš dalje, šalim se naravno, nadam se mi Marko neće zameriti, ali ti znaš da ima drugačijih primjera. Ima mnogo tvojih i saigrača bivših i da kažem kolega i tako dalje koji menjaju timove praktično svake godine. I da. Šta ti misliš o tome? Šta, mislim, ja generalno mislim, znajući nešto malo o tebi, prateći malo kako igraš i kako se ponaši, pričaj s ljudima s kojima si radio, to je prosto onako maltene karakterna osobina. Znaš, tu si u sredinama gde si postaneš vrlo bitan i ostaješ duže, najduže moguće. Jer praktično ti, bio si Partizanom dok si mogao da budeš, bio si u Valenciji. Ja ne znam da li bi se složio, ali verovatno je Bayern, bar što se ambicije tiže, sledeći korak bio u tvojoj karijeri. A naročito sada gde ste se digli već na nivo tima koji je prepoznatljiv među timovima koji žele u play-off. Jel kapiraš, sad ste probali ove godine, videli ste, uspeli ste to, sledeće godine normalno je da očekujete nešto slično. Ili da se vratim, znaš, u celoj karijeri si igrao za 3, a ne za 11 timova. To dobro, to loše? Iz tvog ugla. Pa sve zavisi kako se gleda. Možda, znaš, ako Ameri, koji su poznati kao neko koji uglavnom juri financije, menjaju klubove svake godine, verujem da sa možda finansijske strane nije bilo najpametnije, sigurno da više može da se zaradi u trenutku, ali je veći rizik kada igraš jedne sezone i onda pokušavaš tu jednu sezonu da naplatiš. Moj prvi ugovor nakon Partizana je bila Valencija, gde sam potpisao 2+1. Nakon te druge sezone su oni hteli da me produže na nove 3 godine, tako da bi verovatno tamo bio možda i ko dubi do kraja karijeri, ali sam odbio taj produžetak. Ta poslednja treća godina je bila takva kakva jeste, tako da tada sam osetio da je vreme da odem iz Valencije i da tražim, da kažem, neki novi izazov. Iskreno, u tom trenutku nisam ni imao previše opcija. Ta sa Bayernom je bila, da kažem,
najbolja i ovaj, u trenutku kada je Bayern igrao Eurocup, ali sam da kažem projekat je bilo nešto u tom trenutku ovaj, i za mene izazov, klub koji ima i što se pokazalo, ovaj, ima sav potencijal da bude u vrhu ili da bude konkurent, kao što ti kažeš, za play-off, recimo Eurolige, koji ima ogroman brand iza sebe, fudbalski klub koji je Mašinerija, jedan od najvećih klubova ili uopšte sportskih društava u Evropi, možda i u svetu, tako da jednostavno nakon toga i praktično rasta i mog individualnog, mislim, ali i čitavog kluba, svaka godina je bila bolja od one prethodne i iz tog razloga nije bilo uopšte za mene ovaj, ni razloga da nešto menjam sredinu. S druge strane, i stvari van terena su se namestile tako da sam dobio prvo dete ili da mi je žena ostala trudna nakon, da kažem, isteka te prve godine, pa onda produžetka dve godine saradnje, dobio sam drugu ćerku. Eto, tako, znaš, možda je Marko napravio neki ugovor i sa Jovanom, to ćemo morati da provjerimo. Da, nisu tu čista posta. A ne, mislim, to je, vidi, Bayern je ono što se kaže, ozbiljna priča. Kako ne, mislim, znaš, ono, stvari koje ljudi ne vide u organizaciji. To hoću da nam kažeš, to hoću da nam kažeš. Da, u organizaciji samog kluba, ono što sam ja pričao, medicinski tim koji, znaš, ono, neko ko ima 24-5 godina, pa zvuči možda malo i smešno da biraš sredinu zbog medicinskog tima, ali da kažem da ja nisam imao lepa iskustva sa oporavcima nakon nekih povreda i stvarima koje su se i kako su se odvijale tokom tih trenutaka, ne samo u Partizanu, nego već i u Valenciji, tako da ovde kada sam došao i stvari koje sam video sa stanovišta samog oporavka i medicinskog, da kažem, tretmana i uopšte načina na koji oni prilaze problemima, je bilo nešto što me držalo sasvim mirno tokom čitavo sezone. I osim toga i sama organizacija, veliki broj ljudi zaposlenih ovde u ofisu i sve što se dešava oko kluba je na stvarno velikom nivou, iskreno mnogo većem, dobro, normalno za naše uslove i posebno uslove pre 12-13 godina u Partizanu, ali i za uslove koje sam u tom trenutku imao u Valenciji, koji je možda ili sigurno finansijski iznad Bayerna. Ima potencijal, da, nešto što me, ja mislim, i dan danas drži ovde u klubu i stvari koje mi sigurno prijaju. Pa nemačka medicina je najbolja na svetu. Da. A reci mi, ne znam zašto, to pitanje često postavljamo zato što ja bih volio da ljudi koji gledaju ovo i slušaju, znaš, da od vas igrača čuju koliko je u stvari prednost da si miran preko leta. Znaš, ta neka stabilnost kada zaista možeš se odmoriš, provedeš vreme s prijateljima, sa porodicom, ne razmišljajući, ono, ne jureći novi ugovor, razumeš? Zato te pitam. I onda to je, da, u pravu si, ima puno igrača koji ono jure iz godine u godinu, ih žele da menjaju. Recimo ti igraš koliko već, od 10-12 godina, nemam pojma, profesionalno, na određenom nivou, ajde ne kažem najviše moguće, i ono kao tri kluba. Ja kapiram da je to onako baš, meni je to u redu skroz, meni je to onako znak neke tvoje zrelosti i dodatni kvalitet. Da. Ali sad ovaj Srđo će nešto ti pita, pošto ovaj Maša... Ne, moram da kažem da, znaš šta, i samo, znaš, možda je normalno osetiti određenu vrstu i zasićenja s obzirom da si u istom klubu, u istom gradu toliki period, ali znaš, krenuo sam ovde sa Saletom, onda je Dejo bio tu, smenio ideju, sam smenio. Šalim se. Ovo neću da sečemo. Da, ne, šalim se. Deju mnogo volim, imamo dobar odnos, tako da neću on zameriti. Tako da tri trenera sam praktično, ili treći, Andreja, treći trener kroz petu sezonu ovde, tako da sa tog stanovišta da je uvek ista osoba, da su sve stvari i oko terena i na njemu iste, ne znam, znaš, kako bi bilo ovako u ovom trenutku, kako se
namestilo, normalno da mi je bilo krivo, čak i ulazio sam maltene i u otvorene sukobe sa klubom i kada je Sale odlazio i kada je Deo odlazio, ali na kraju te stvari su učinile to da ne uđemo u neku zonu komfora, uvek je neka polutenzija ili tenzija, svakodnevno dokazivanje, tako da za sad nemam uopšte nikakav problem što sam ovde toliko vremena, čak šta više, stvarno se osjećam lepo u Minhenu i Bayernu. Kolika je ta konekcija između vas i fudbalskog kluba? Da li to osim tih medicinskih stvari organizacije imate još neke dodirne tačke? Ono, ne znam, u Realu znam da košarkaška sekcija koristi neke uslove u trening kampu fudbalskog kluba i tako dalje. Kako to u Bayernu funkcioniše? Jeste nekako zasebne celine ili ima nekih ono dodirnih tačaka? Manje više, oni imaju taj trening centar na kojem, na primjer, mi možemo da idemo svakodnevno na obroke. Postoji ta menza gde se hrane igrači, ali ja sam možda otišao dva puta za ovih pet godina tamo da jedem. Ali jeste, taj recovery centar je na raspolaganju, ali jednostavno u ovom ritmu, posebno od kad smo se vratili u Euroligiju, veliki broj utakmica što u nemačkom prvenstvu, što i u ovoj novoj Euroligi ne dozvoljava uopšte da oporavak ili bilo šta radimo van samog Audi doma. Mnogo stvari, mnogo treninga ove godine su bili direktno svraćanje iz aviona, radimo neke stvari sitno u hali, sutradan je već nova utakmica, tako da fudbaleri jednostavno funkcionišu u drugačijem ritmu, imaju više vremena između utakmica, više vremena za oporavak i teško nas je, ja mislim, uporediti. Mislim da su oni ovde stvarno ono super starovi, košarka na nivou ovde u Minhenu raste, mislim da su se stvari prilično promenile u prethodnih pet godina, ali i dalje znaš, ono, fudbal je, ne može uopšte da se stavlja u istu rečenicu sa košarkom. Ali što se tiče klubova, mislim da, znaš, ono, nemamo nešto previše dodirnih tačaka. Dok su bile dozvoljeni gledalci u hali, često su fudbaleri dolazili, gledali posebno evroligaške utakmice. Mi kao ekipa odemo svi zajedno i pogledamo neke utakmice Lige šampiona, ali opet dosta stvari i termina se ne podudara s obzirom da smo i oni i mi u sezoni koje su prilično prebukirane. A na konto tog medicinskog tima koji si spominjao, ne znam, u NBA-u je bilo ono, dugo godina je važila ta priča ono za Phoenix Suns-e i za njihov medicinski tim koji ono vraćao igrače u život, i ne znam, Steve Nash i Shaq i Grant Hill posebno, još gomila igrača koji su imali dosta problema s nekim povredama, produžili su im karijere, ono, bukvalno igrali su do 30 i neke. Tvoja sezona ove godine puna ono neverovatnih termina, putovanja i na sve to, koliko igraš? Jel igraš preko 25-30 minuta u sezoni u proseku? Evo ćeš ja da ti... Evo, ima Gile danas u naprednoj statistici totalno. Nemoj da mi kažeš. Ma čekaj, pusti to, nego, jeli, očigledno igra puno, baš puno, zna on bolje koliko igra i tako dalje. Je li isto pristupaš radu danas i pre 10 godina? Je li ti ćeš sad nešto kažeš, da će kažem, pa eto, vidiš da mu ništa nije palo s neba? Pošto ja kapiram onaš, da ti nije palo baš s neba. Pristupam, mislim da sam, pričao sam, znaš, ono, kad god zovnu neki novinari, na kraju se ceo intervju svodi na relaciju mene, kako hvalim Duleta Vujoševića, ili pored svih trenera koji sam radio i svih koji su stvarno ostavili veliki uticaj, napravili uticaj na moju karijeru, ali neko ko je došao ili ušao u ceo sistem u to vreme Partizana iz male sredine, iz super funde, ili pre toga iz Radničku koji je bio veliki klub u to vreme, Dule stvarno usadio radne navike i pokazao mi, eto da kažem, način na koji treba neko da bude profesionalac.
i prve dve godine, kao što ste rekli na početku intervjua, nisam imao neku ulogu u Partizanu. Sve se svelo praktično na gomile individualnog rada, treniranja, suvog treninga, razmišljenja o prestajanju košarke, nemam ja ovde mesta, naš, sigurno da su i te stvari uticale na moju karijeru, gradeći mi postepeno karakter, tako da tako sam naučen i mislim da i do dana današnjeg se ponašam tako, pristupam radu podjednako, ja mislim, ozbiljno kao i kada sam imao 18 godina ili 19 u Partizanu. A jel prilagođavaš tome činjenici da ti je telo nije isto ko ranije? Ja sam rekao više puta da se trenutno osjećam bolje nego kada sam imao 20 i nešto. Tako da, stvarno? Šta znam, mislim, sigurno da ne treniram, ne provodim u hali 7 sati kao što smo provodili i ne smatram da je to uvek dobro, čak šta više. Ali mislim, i trenere koje smo nabrojali, s kojima sam radio, uglavnom su forsirali dosta treniranja, dosta rada, praktično svi koje sam nakon i Partizana imao. Da. Ali dobro, umerenije nego u Partizanu svakako. Srđo, tvoj red, izvoli. Ne, pa prekinuo si mi malo pre, daj to zvonce da udarim. Što si bezobrazan, ne. Ovo, reci mi, sad, mislim, ova titula, šta drugo, kako se kaže to? Nagrada ova individualna, ili? Pa ta individualna nagrada, znaš, okej, ti će da kažeš došla je kao plod rada celog tima, trte mrte, ali ja sam ti već rekao, ja mislim da ti vučeš taj tim, razumeš? Ima tu još vrlo značajnih ljudi za igru, ali mislim da si ti ono alfa i ti sad to možeš da prihvatiš i ne moraš, ne mora da znači da sam ja u pravu, verovatno možda čak i da nisam, ali šta hoću ti kažem, kad izađeš na parket, recimo sad konkretno to playoff Euroleague, kad si prestao da ljude protiv kojih direktno igraš, onako u startu im daješ nekakav kredit, znači respektuješ, kapiram da ih respektuješ sve, ali znaš ono, kad si mlađi možda misliš igraš protiv nekog većeg imena i ono kao u startu, uje, igram protiv ovoga. Jesi imao te momente ili si uvijek izlazio, znaš, ono je, dobro, ajde sad da te proverim kakav si, šta si. Zašto to pričam? Ja tebe vidim kao nekog čoveka koji je onako, igrača koji je vrhunski takmičar. Zanima me sad, da li to pred utakmicu, znaš, da li imaš dodatni respekt za nekog protivnika? Konkretno sad već kad si se onako uspostavio, ono? Ne, imam stvarno respekt, osim ako ne osetim da jednostavno ono ne možeš da ga čuvaš ili da je toliko kvalitetniji da ne možeš da se nosiš sa njim. Ali je ima iskreno, tako? Pa iskreno ne. Recu, sećam se, na primer, kad sam počinjao u Partizanu, pa znaš da sam igrao otprilike malo i na poziciji 4. Da Mirza Teletović dođe gde nisam mogao ništa da uradim. Eto, njega kad god me neko pitao, seća se da mi je Mirza, šta je to bilo, Baskonija neka, da ono, nisam mogao da ga čuvam nikako, i šut i na leđa, jači od mene duplo u tom trenutku, normalno, možda sam tad imao 18-19 godina, ali uglavnom mislim da pristupam ono, utakmici da dobijem, što kažu treneri, ono, individual matchup, prvo da pobedim ili da budem bolji od direktnog protivnika na svojoj poziciji. Ali iskreno nisam imao nešto, mislim da sam sve te ili većinu tih duela dobijao posebno ove sezone. Možda to ima, ti si spomenuo Burazera, možda to ima veze i sa... Ne, o tome ćemo na kraju, molim te. Znači ja, moje da kažem, da nisi najbolji atleta u porodici, molim te, ja želim da to potvrdiš, nisi najbolji atleta u porodici i da ne pričamo dalje, mislim, Da. Pa ne, ima, sigurno da to ima neki Dan danas može da te dobije, mislim. Može, da. Možda, no. U šaku. Da. E, ali okej. Okay. Izvini, prekinuo sam. Ali jeste, Uroš sigurno, mislim, u zavisnosti kako gledaš, bolji atlet. Fizički skočni, veći, s dužim rukama za tu poziciju koju on igrao, sigurno da...
jači, brži, aj nastavi dalje da pričaš i tako da. Ne znam baš da li je brži. Nego on beži, ja ne bežim često. Šalim se. Moram stvarno da pohvalim Burazerov koji je završio zvanično završio ovu karijeru i posvetio se nomadskom životu. Ali stvarno on je neko ko mi je pomogao možda i najviše u karijeri, s obzirom da sam ja u familiji uvijek bio najneozbiljniji, svi su bili u genima verovatno radnici, ali do trenutka dok nisam došao u Partizan provlačio sam se kao Urošev mlađi brat i to je nešto što mi je svakako pomoglo do seniorske karijere. E, ali on ima i moje specifične načine da na tihi način, da onako tiho i nenametljivo, ali uvek ispadne kako on hoće, znaš. Ali nešto, da se vratim samo na ovo, znači, sad ti je potpuno jasno da ima puno igrača u nemačkom mestu, u reprezentaciji, u Euroligi, izađu i kažu, treba da se igra protiv Lučića. Pa ne gledam, stvarno ne gledam na to tako kažu. Možeš ti da ne gledaš, ja ti kažem kako jeste. Pa kako dobro. Drugi gledaju. Da, da. Da, baš si prijatan protivnik, nikad se ne boriš, uvek prestaješ, imaš one utakmice kad te nije briga i tako. Baš je onako jednom igraš pa tri ne igraš. Mislim, prijatan si protivnik, nema šta. Jeste, skoro, znaš šta, mnogo me stavljaju prvi plan za flopping, što evroligaške sudije, što i ovde nemačke sudije. Ja im uvek kažem da zaboravljaju da ja imam koliko jedno, 204 i 93 ili 4 kile, da sam prilično lagan, a da često ne bežim od duela i onda nekad, na primjer, sad kad gledam ovu Euroligašku, ovu NBA seriju Atlante i dođem na trening i pitam, jel misliš da mene ljudi stvarno gledaju kao Trae Younga, na primjer? Onda oni kažu, ti si i gori od njega. onda se razočaram, trudim se da promenim te stvari na terenu, ali dobro, ne znam, ne uopšte ne ulazim stvarno u tu vrstu razmišljanja. Jeste stvarno sudije tretirali, jeste ti govorile za to ili... Pa kako nisu, da. Dobre, pa ne moguće, ne znam što je priča. Ne znam za sudije. Da su... Pa nije ono, znaš, mislim, kao što se spremaju i treneri, kao što se spremaju igrači. Naravno, sudije rade scouting, da. Spremaju, razumiješ. No. Najviše volim kad mi priđu pre utakmice pa kažu, kao gledam. Znam šta ćeš da radiš. Da. Praktično, od tada ne znam da li sam dobio jedan više faul na šutu u posljednjih, ali dobro. Nema, nadam se da sudije ne gledaju vaše podcaste. Jel protiv nikad ne znaš ko gleda. Jel protiv Žalgirisa je bio. Na primer, da ti kažem, niko ne gleda. Bio čist faul i Vasin kontakt protiv Efesa je bio čist faul. Mm-hmm. Ali znaš, sigurno da ima nekih stvari da volim malo da dodam sosa na sam kontakt, ali ne mislim da ikad flopiram, a da kontakt ne postoji. Mm-hmm. Hoćeš ti da ga pitaš da li voli da igra pred navijačima? Neću. to je stvarno koju sam se navikao i ispade da sam imao najbolju individualnu sezonu u karijeri bez prisustva publike. To je trebalo bude moje potpitanje. Da, a ne znam objašnjenje. Mislio sam da on igra, njega nosi publika, on i onda da, kažem, čekaj sam malo, pogledajte ljudi, da. Ovo je bez publike, jest. Dečko ga pokida. Pa ne znam kako da objasnim. Nije ja isto. samo sad kad pogledam onu utakmicu sa navijačima, mislim da će biti podjednako teško navići se na njih opet kad se vrati. Nadam se da će se vratiti već, da kažem, u što skorijem periodu. Bo mi smo to rešili, profesore. Da, vi ste... Da, mi smo to rešili. To je već. Kaži mi, jesi poludeo ove sezone sa ovim testiranjima, brisevima, ranim ustajanjem zbog toga i to? Jel te iritiralo to ove sezone mnogo? Pa tu se vraćamo na ovu priču s početka i organizacije. Mi imamo mašinu ili kako se već to zove za testiranje u samom klubu. Mm-hmm. Testiramo se svakih 48 sati, praktično nakon svake utakmice, tako da u prolazu, čim si stuširaš posle utakmice, svratiš 2 sekunde posla,
uzorci ostaju i testiraju se preko noći u hali ili gde li već, tako da, da nemam neki problem sa tim. Već sam da kažem, odradio hiljade i hiljade samih testova, na svu sreću uvek sam bio negativan, nisam do sada ni zakačio virus, tako da živim sasvim normalno, kao da od prvog dana, kao da virusa i nema. E, to je ono što smo pričali, Gile i ja, sve vremeno, na konto ono priča o budžetima klubova, koliko zapravo te stvari olakšavaju život. Evo, najbolji primer to, da ne pričamo o organizaciji putovanja i svega ostalog. To je mnogo bitno, vidi. Da. Uložiš toliki novac. Ajde, mislim, ne novac kao novac. Uložiš u igrače, uložiš puno rada, uložiš puno, razumeš, energije. Ja ponekad ne razumem ili nije mi potpuno jasno zašto se ne ulaži u te stvari. Zaštitiš mislim, taj projekat ili nazovi proizvod. Znaš, pomogneš ljudima da ono van terena bude najbolje moguće i da im moguće budu najbolje na terenu. Tu nema neke filozofije. Bez obzira na nivo, razumeš, i bez obzira da li se radi o timu, da li se radi o reprezentaciji, na primjer, ili tako nešto. Pa verovatno je u pitanju ono, stručnost ljudi koji su na određenim pozicijama. Ako imaju želju uopšte da se bave stvarima, dosta njih misli da te stvari nisu toliko bitne za nas igrače. Su, ja mislim, stvari koje stvarno menjaju određene stvari, detalji koji su jako bitni. Pa najbolje se povlačite u 30. godini, ono, znaš, ko nekad. Ko nekad. Da, pa to je bilo. Vidi ga u Matoriju, Lučić ima 31. godinu. Smena generacija i te priče. Ma daj. Kad smo već kod toga, kad smo pominjali taj oporavak od povreda i sve, tebi je to pravio, kako si rekao, veliki problem. Čak možda i ponajviše se videlo ono kroz reprezentativne nastupe, jer nisi mogao često puta se staviš na raspolaganje. Kakva je sada situacija? Da. Igrao si na posljednjem velikom takmičenju i to vrlo uspešno, u vrlo važnoj roli za reprezentaciju. Evo, naporna sezona, čekate play-off, a evo, ove kvalifikacije za olimpijske igre su maltene preksutra. Da, neverovatno. Nemci su, rekao si mi, igraće se finale, ono, back-to-back će igrati utakmice, ali tako? Da, čeka se večeras, Alba igra tu eventualno poslednju, to je četvrtu utakmicu s Ulmom. Bez obzira šta se desi, finalna serija kreće u sredu i igraće se sreda četvrtak, recimo ako je u Berlinu, sreda četvrtak, petak je put nazad i onda se igra subota nedelja, eventualno peta utakmica se opet igra utorak, što je... Ej, to je ona priča, znaš, pobedit će najbolji. Da. Pobedit će najbolji, da. Što mislim da daje iskreno malu prednost Albi, s obzirom da su, ajde, što su odigrali manju utakmicu u sezoni, ali su u sistemu u kojem većina igrača igra 20 minuta ili ne prelazi 20 minuta. Nekoliko njih je i povređeno bilo kroz ove serije, tako da će se relativno sveži vratiti ili ući u tu finalnu seriju, tako da nama će biti sigurno zahtevno i najviše sa te psihofizičke strane, a vidjet ćemo. Što se kvalifikacija tiče, mislim da će kako za mene, tako i za sve ostale momke biti prilično izazovno i naporno. Da praktično iz ove sezone, takve kakva je i nama u koji smo igrali Euroligu, ali i igračima koji su u Americi, koji igraju NBA, da se uopšte nađemo na samom turniru, kasnije i ja se nadam na pripremama za same olimpijske igre, ali šta je tu, mislim, još ima, ja se nadam da ćemo, već sam više puta rekao, da ćemo u narednih nekoliko dana pre svega svi ostati zdravi, jer je ovo ono najkritičniji deo sezone uvek, a onda ne verujem da će i kod nas imati više od 2 ili 3 dana da se praktično spakuje i dođe u Beograd. Ja, pričamo sad o fizičkim naporima i o tim utakmicama. Često se koristi ona neka fraza kao emotivno pražnjenje. Kako iz tvojeg ugla, evo, imali ste situaciju gde ste igrali, ono, praktično ste na kraju ispalo da ste na jednu loptu bili od Final Fora.
Ja ne znam, već posle 10 dana ste osvojili kup ili koliko već prošlo dana, malo više od 10 dana. Osvojili ste kup Nemačke, pa ajde odmah play-off, pa ćete sad finale da igrate. Ako ga osvojite, ajde odmah na kvalifikacije za olimpijske igre, pa zdravlje Bože neka medalja. Jel to jel imaš vremena da bilo šta osetiš, neku radost ili to sve ide na traci i oni razmišljaš već samo o sutra? Mislim da sve ide na traci. Generalno i sama, kažem, situacija ovde... Mislim, praktično nema ni kafana, ni kafića, ni klubova koji će ono da ti otvore za tu noć nešto da proslaviš, tako da Nemci su praktično žive 100% po pravilima nakon osvojenog kupa i tog vikenda koji je bio prilično naporan, nije bilo ni mesta ni vremena za slavlje, s obzirom da je dva dana nakon toga počela četvrtfinalna serija. Tako isto i nakon perioda, to jest nakon play-offa sa serije sa Armanijem. I mislim da je to i veći problem, ta mentalna, emotivna ispraženost, nego sama fizička. Sama fizička, da. Da. Ono što ja imam sreće, da kažem, imam dve ćerke male koje su zabava 24/7, tako da čim se sklonim iz hale, ulazim u neki drugi svet i onda mi je lakše da cirkulišem u svemu ali, tome. Ali i pored toga što smo insistirali, deco si otero od kuće da bi mogo da govori s nama i to ti nećemo oprostiti, mladiću, zabeleženo će ostati, molim te. Sram te bilo. Da, a lakše. Ovaj period ujutru kad se jede, znaš, je prilično glasan i naporan. Ja sam rekao Sofiji, stariji ćerki, da ostane, ali bitnije je da izađe. Mislim da Parkić voli više nego vas dvojica. Silu. Gle čuda je. Tata vidi čovek sa bradom i ovi ljudi ispod maske. Kao, zašto oni nose maske? Šta im? A mi ko Nemci, po pravilima. Po pravilima. Da. E, reci mi, Luča, koliko brzo se navikavaš na nove zahteve trenera, recimo? Sam si rekao, recimo u Bayernu si promenio tri trenera, po znacima navoda to su, ajde, uopšteno gledano predstavnici neke jugoslovenske škole košarke ili XU, nije bitno. Koliko ti treba vremena se navikneš na neke nove zahteve, da se brže uklapaš, šta bi rekao, se brže uklapaš, sporije, koliko dugo možeš da, koliko tražiš da se i trener tebi prilagodi, po znacima navoda, naravno? Pa, mislim, to je više, to drugo je možda više pitanje za trenera, ne znam iz njihovog ugla kako to izgleda, ali stvarno svi treneri, naši treneri i Sale i Deo, ali i Andreja s kojim komuniciram na srpskom, su stvarno imaju dosta sličnosti s onim što sam ja prošao u Partizanu, što kod Uleta, ali i kod Vlade Jovanovića. Očigledno da su svi slušali jedni druge, učili kako već to ide iz istih knjiga, gledali slična predavanja ili te košarkaške klinike, kako već, ali dosta tih stvari je prilično poznato. Nije mi predstavljalo previše mislim da je osnovna razlika to što sam imao važne uloge kod svih tih trenera i onda mi je lakše i da se prilagodim, da sam imao na primjer sporednu ulogu kao u toj trećoj godini u Valenciji kod Pedra Martineza, gde da li si dao 20 i Madridu sledeću utakmicu zbog neke zamisli nećeš ući, ili da li si otvorio utakmicu sa 8 vezanih poena, sedećeš do kraja treće četvrtine. Ovde sam stvarno i kod Saleta i kod Deje i sad kod Andre većinu utakmice igrao 30 plus minuta i da kažem bio jedan od nosećih igrača, i onda iz tog ugla je malo drugačije možda i posmatrati. Ti sam kao trener znaš da kažem nosiocima se često i pogleda kroz prste i treneri hoće i da nešto i da pročute i da pređu preko nekih stvari koje sigurno ne bi bile dozvoljene igračima koji imaju neke... Koji nisu zaradili taj tretman. Može i tako da se kaže, ali da kažem da kod nekih koji nemaju
toliko važnu ulogu. Tako da sa te stanovište trener, igrač, ovaj, i sad sa Andreom, sa Deom i Saletom posebno sam imao ovaj izvanredan odnos i dan danas imam, posebno nažalost nakon njihovih odlazaka iz kluba sam se možda i više ovako sprijateljio, s obzirom da i ne volim da imam neki drugarski odnos sa trenerom dok sve to traje, jer smatram da kad tad u nekim trenucima kada klubu ili meni ili njemu ne ide dobro, ovaj, mislim da to nije dobro, ali i sa Saletom i sa Dejom sam van terena ostao u jako dobrim odnosima. Da. Ja mislim da si potpuno svestan da evo već duži niz godina svi NBA timovi, ali bukvalno svi, ovaj, tokom sezone, naročito u Euroligi, Eurokupu, znači dva, nazovi, elitna takmičenja u Evropi, ovaj, prate te igrače za koje misle da mogu da nastupaju u NBA. Prave se stalno listovi. Stalno se prave liste igrača koji eventualno mogu da igre. Kako ih zovu, da free agents. Da igre u NBA. Da li te zanima ta priča uopšte? Pa, nemam pojma. Iskreno, nikad nisam razmišljao u tom smeru. Nemam jednostavno iskustva. Ono malo što... Cimli ženu da nju pitamo. Da. Ne, pa da, ne, stvarno. Znaš šta, ja sam, rekao sam više puta, kada sam otišao i potpisao ugovor sa Valencijom, godinu dana nakon toga sam imao večeru sa nekim tipom koji je, pravo ti kažem, više ne znam ni kako se zvao ni ništa, rekao da sam ja imao ponudu nakon Partizana od New Orleans na stolu, recimo 2+1 ili 3 godine. Ja nisam ni znao za to sad. Da li bi ih je prihvatio ili ne, ne znam u tom trenutku. U NBA malo zvuči kao da imam 70 godina, ali stvarno i pre 11-12 godina mnogo teže mi se čini da, čini mi se da je mnogo teže bilo otići u NBA nego sada. Mislim da je pre svega ta mlada ekipa iz Mege, najviše Joka, promenila sve to, taj odlazak i uopšte način na koji skauti ili ko već gledaju na mlade momke sa naših prostora. Ali mislim da ono što je neko iskustvo pokazalo, da nema pravila za NBA. Najbolji igrač Evrope može da ode i da se ne snađe, opet igrač koji imao neke rol uloge u Evropi može da ode tamo i da se uklopi i da bude vrlo važan, ali ne pratim toliko NBA, ali smatram da ono što sam video da je sve tamo apsolutno na drugom nivou i praktično drugi sport u odnosu na ovo što mi igramo u Evropi. Da. Da dobiješ neku ponudu, ono, sigurno da bi te zaintrigirala, ali tako? Ne bi ono odbio kao neki igrač ranije, kao neću tamo, ovde sam bog u Evropi, neću da idem da budem neki role player u NBA-u. Ma ne bi, apsolutno. Apsolutno, zato što se ja i dalje najbolje osjećam kad imam ulogu, da kažeš tu role ulogu. Stvari, kada radim stvari koje možda se ne vide u statistici ili ne vidi, ono, da kažem, prosečni gledalac, košarkaški gledalac, a opet mogu da budem ovaj, vrlo bitan za ekipu. Ali otku znam, možda. Baš zato je važno što si u petorci Evrolige. To znači se te stvari vide, razumeš? Da. To što si rekao, nema u brojevima, nema ovde, ne, to znači neko to vidi, to znači neko to ceni, razumeš? Yes. Zato je važno. Zato je to važno. Mislim, drago mi, ja stvarno do samog tog izbora nisam imao ni pojma da su i treneri ove godine učestvovali, jednostavno nisam imao, znaš, nisam ni znao kako to izgleda, da su i kapiteni, i treneri, i navijači učestvovali u izboru, tako da mislim da sama ta činjenica ovaj, pravi taj trofej još većim nego što jeste, iako je Evroliga poslala ovaj, tu nagradu sa grbom Bayern Leverkusena, tako da ja još čekam. Pa to ne, stvarno. Pa to mi reci, bravo. Čekaj, futbalskog ili košarkaškog Bayern Leverkusena? Pa mislim da je ovo prvo, jer drugi ne postoji. Oni su, igraju nešto? Pa ne znam, mislim da igraju u drugoj ligi nešto sada. Da su. Ali oni su ranije bili ono najtrofejniji nemački klub. Ono, da. Pa ovo je Kevin Pritchard i ovo je zlata vredno, bura. Tako da
tako da još čekam taj mali trofej da ga vidim na polici. Ulf Kirsten, da. Ildira i Baštrk. Da, ovi gradioci nemačke košarke. Da, da. Dobro, da, Bayer Leverkusen je zaista ono i 80-ih i 90-ih stvarno ono bio tu u Euroligi konstantno. Gledali smo ga i protiv Partizana često. Rekao, Kevin Pritchard iz Indiana Pacersa igrao za njih sve vremena. Džile, je li imamo još nešto za Čikaluču? Imam ovo da ga pitaš, brate, da li gleda? Ne, on je sada, ti si sada na Disneyu. Koliko imaju klinki? 3,5 godinu. Au, šta bi mogao da gledaš sa 3,5? Šta to ti pratiš? Pa ja ne pratim, slabo prati, kažem ono. Ne gledaš sa decom ništa? Ne, malo ih posrbljujem, puštam im ove tradicionalne srpske pesme i to im se sviđa. Pa dobro, to je u redu, je. Tako da pevaju ovu. Danica Crnogorčević, veseli se srpski rode od početka do kraja. da su tu sad bi ti otpevali, ali u partiču su. Ja te molim da organizuješ to s njim i mi ćemo da ubacimo to u podcast. A sada Duo Lučić. Da. Ne, šalim se. Pa gledaju, mislim da ono, gledaju... Nisu pravo ti kažem ni to što je mislim za sad u odrastanje ovih teletabisa novih prilično dobro, nisu vezane za toliko za samu tehniku, kako će to biti za polak, koju još godinu, polak. Vidjet ćemo. Ali više su crtači sad ono da kupim sebi jedno pola sata mira. Šta gleda Sofija? Olgu još nešto ni ne zanima, a Sofija gleda Tom i Jerry-a sad u poslednje vreme. Bravo. Što je bravo. Dobro. Što je bravo. Dobro. To je vredo. I to na čistom nemačkom. Stvarno. Znaju jezik. Uče. Pa, Sofa ide sad ide već pola sad. Godine u nemački vrtić, tako da ona hvata. Ona je ko sunđer sada, pa da. Da ja posle pete godine ne pričam nemački, što je ovaj... Jesi probao ili si ono baš te briga za... Nemam pojma. Mnogo je težak. Nisam se nešto trudio. Ja sam ga učio u osnovnoj školi, u srednjoj školi, s obzirom da sam... Ovaj, bio redovan učenik i odličan džak. Da sam student, imao sam i na Singi Dunavu sam imao dva ispita iz nemačkog i to sam bio položio, ali veze nemam. A opet ono, naš srpski treneri, Nemci, Leon Radošević, Niha Đedović, nemam nikakve dodirne tačke sa nemačkim jezikom. Pa da, i sad u stručnom štabu tamo i Đole i Emilio. Da, i Emilio, tako da, mislim i tako je od prvog dana ovde, nije, malo je, morat ću da savladam to svakako, ali s obzirom da je ono, i kući dvoje dece, nema vremena nešto previše u ovom rasporedu da za bilo kakve privatne časove ili šta li već. Španski je išao mnogo lakše. Da. Znaš španski? Si naučio? Da. Srđo, da polako završamo, hoćeš ti da ga pitaš za ovu super moć? Zašto? Za super moć, brate mi. Da, to je naše uobičajeno pitanje koje kolega Džikić instalirao u ovaj podcast. Da li si razmišljao koju bi super moć voleo da imaš? Nikad. Super moć. Mm-hmm. Srđa bi volao da je nevidljiv. Da. Ali to nemoguće. Ne mogu se otarasim čoveka, vidi. Zvonce sam nabavio. Ti si voajer. Da. Ne, samo neću da me smara. Pustite me da sedim. Rašomonac. Ja bih volao neki teleport da imam ono. Pa da možeš da ideš. To je najčešće jebi. Da. Ali to mi nekako ono zvuči dobro da se sada prebacim bilo gde. Gde bi zapalio sad ovog momenta? Ovog trenutka, s obzirom da je olimpijada u Japanu, ali Japan je od kad sam ono prilično mali, zemlja koju bi voleo, generalno cela Azija, ali Japan je ono super, bio uvek u vrhu bucket lista, tako da je Japan recimo. Ja sam bio u Tokiju, da. Drugačije, veruj mi. Baš vredi da se ode, ako imaš vremena.
Ja, baš vredi. A reci mi, ovo je apropo Valencije, ono, znam da, da su svi igrači koji su igrali bilo futbol ili košarku u Valenciji, da su zaljubljeni u taj grad, da dosta njih ono, ima tamo ono, nekretnine, ide ono, tokom sezone. Je li na tebe Valencija ostavila takav utisak? Apsolutno. Jeste, a? Ono, da. Najbolji grad na svetu, kažu svi. Za život savršen, veliki taman koliko treba da bude, bez gužve, sa idealnom klimom, s ljudima koji imaju love, jer ono, lučni grad, tako da žive lepo, kreću se po gradu, žive kasno, ne po nekim pravilima, recimo kao Nemci, često klinci trče napolju i u jedan ujutru, tako da je sve stvarno, što se samog života, izvanredno. Mislim da sam stvarno bio s tog stanovišta sam bio presrećan tamo, osim sa košarkaške strane zaista nisam, inače bi verovatno to bio jedini klub u Partizan koji bi imao u karijeri. Da. Luča, hvala ti na neizvjesnom vremenu. U sred ove paklene sezone uspeli smo nekako sve da uklopimo. Šta ono, želimo ti puno zdravlja i sreće da u finalu. Bude zdrav, ostalo da, što da. Se pobrinom sa. Da, da. Ono, finale hvala ide, lepo. Kvalifikacije, pa zdravlje Bože, te gledamo u Tokiju. Hvala lepo, ajde, pozdrav. Ćao. Sve najbolje. Ćao. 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 Ćao.